Dobrodošli, ljudi, je. Bolje vas našli. Da, malo, baš smo pričali malo pre. Čekaj, ti znaš romski? Džene. Šukar svatovi. To, šukar, što znači šukar? Znači kao da je sve dobro, da ne psujem sad, da kažem, do jaja. Možeš, da to psuj. Drago mi je da ste... Ali došli... ne znam romski, nemoj da misli da. Sad izbriljirao, to je početnička sreća. Dobrodošli pre svega od nas u naš topli dom. Baš mi je drago da ste tu. Vi u posljednje vreme nema vas nigde. Da. Mislim, tebe još sam još i viđao u nekim individualnim intervjuima, ali tebe, kure, nisam video, ne pamtim. Pa ne znam, nije mi bilo nešto zanimljivo se pojavljuju. A i bacio sam se malo, bila je ova sad, ajde da kažem, promena zadnjih par godina muzičkih trendova, i produkcijski, i ovako žanrovski, tako da sam malo se tu, pošto smo ipak mi malo stariji, mislim ja, on je ovako mlad. Kako se zove, pa sam se malo bacio da, znaš, na ponovo je sam malo, što kažu, zarađi u nekim stvarima bio. Pa dobro, znaš šta, nisi mogu radiš pet stvari u isto vreme, čovjek, ili porodica. He got my back, man. A jeste rešili inače kao da ne dajete intervjue ili? Da. Pa jasno, ipak mi nismo intervjujaši, mi smo rap band, kao što Queen kaže, mi samo sviramo rock and roll. Da, znaš kako, ja u trenutku nekako izbegavam da, mislim, mi treba rapujemo, razumiješ, naša, ono šta očekuješ od nas je da nas čuviš na zvučnicima u nekoj dimenziji, u kojoj si nas navikao vidjeti. I da nas vidiš u spotovima, naravno, ako si lepo. A sad kad naš krenemo mi da nešto pametujemo i da solimo pamet i da ostalo sve radimo vezano za to, malo mislim da nismo za to. A jednostavno mislim možda da ti intervjui malo hoće da rade na zasićenju nas. Da. Tako da bolje je kad nemaš... Postoji taj strateški moment da gledamo da postoji barem potreba za nama, ako već... Pa realno, da ne bude, da ne dođe do zagušenja kao tog javnog ali, prostora. Ali s druge strane, ja razumem naš ljude koji, na primjer, tek počinju se bave ili, ili imaju neke nove grupe ili naš muzičari koji često da definišu sebe u tom prostoru. Jer mi smo, manje više znaju ljudi ko je slušao, znaju kako može da očekuje i šta može da vidi. A to što se tiče intervjua, izvini što te prekidam, malo smo slabiji na tim platformama, ali što se tiče, na primjer, audio zapisa i video ostvarenja, nismo nešto ni manjkali, čak nije ufret pojavljivo, svaka 2-3 meseca neki spot izađe. Pa da, ne mislim više u muzičkoj delatnosti, nego više mislim, znaš, da se pojavljivanje za intervju, znam da vas cimaju non stop. Pa i s druge strane... Pa jeste, da. S druge strane, baš kad smo se videli pre neki dan, sedimo i kao skapiram da postojite 20 godina, brate. Da. 20 godina, čoveče. Pa da, mi smo 2000-te i kao krenuli da snijemo prve neke demo zapise, imali smo, kod mene, to je moj ćale, meni kupio neki stup tadašnji koji imao sampler u sebi, dobio sam, eto, to je bilo i šranje. Gratis, pa da, to su početci, gratis mikrofon, i tu smo i krenuli da dolazimo i da snijamo, hvataš CD i pustiš i loop, hvataš na to dugme, mikrofon i sve na keca ide. I to su bile stvarno audio zapisi vrhunskog freestyle kvaliteta. A nije samo, bili su i ono, razni gluposti, tipa, ono, snimali ste... Da, svi su dolazili, cijela ta ekipa što je na kraju postala, znaš, neki su od njih i, ono, u vrhu mainstreama, neki su polu mainstream, neki su i dalje underground, ali, znaš, publika i generalno zna, širom bivše juge. Mi, ono, radili smo te demo zapise na tom stubu i stvarno, imamo jedna anegdota kad su mom ortaku ukrali auto. Fiat Una, znaš, imali smo ga na kaseti snimljenom Oskrija. I likovi se vozili, ono, ukrali na škola, prijavili da ukrađuju naši panduri auto, ništa u automobilu, ne fali, nisu, benzin istrošen, samo se vozili, šta fali, ukrali samo tu kasetu. Brate, šta je ovo? tu smo mi znali da treba da se bavimo. Da. Ali to bio jedini demo snimak ili? Nije, ali bio je na toj kaseti, imali smo na nekoliko tejpova raspoređenih, na to je bio Moskrih. Mislim, prva verzija u Zabiti neko živi mnogo jaka. Pazi, to su bili kao neki session gde smo mi, ajde da kažeš, nije freestyliranje Moskve, ja prednjačio miljama ispred, nego i tu su se odbrkovale neke ideje, razumiješ? Znaš, on dođe sa tekstom ispisanim, ali je na jedan snimik.
fantastično. E, dobro je bilo gledati Mosa dok snimao, on je bio sav kao da treba da lansira nuklearni projektil. Kako je izgledao taj proces ona njegovog snimanja? Mislim, pa, pazi, on se bojao tehnike. Stvarno? Da, on neče... Tehnofob. Kao Stisti Space, no on priđe, brate, kao da, ne znam, kao da demontira bombu. Znači, taj moment, kad stisne, sledeći sekund, on vidiš ulošanje. Kao dobro je, kao. Kao dobro je, sve sam uradio. Kad smo dali mobilni telefon prvi put, on, brate, nije znaš što se dešao, zvoni, on baca ga, on kao zaleže, ko kuca treba. Ajmo je foro da prije presnimanje, on se zategne sav, nekako uzme, stane pred onaj mikrofon. Znaš, baš je bimo onako, ne znam da li je to strah ili poštovanje neko, znaš, da... Nisam bio siguran, jel znaš? Dobro, nije imao strah kad je snimao. Više imao neki strah kad smo imali, na primjer, neki live nastup, razumeš? Da. Ako se ne otkine, dobro. Znaš, on se malo postidi, znaš, pa kao, pa je malo okrene bulju u publici, razumeš? Ma, ako da, se prekine, onda izvadi, pa, ne, nema problema, izvadi će Đoku i sve. Znaš, on nema onda potpitanje u glavi neka, razumeš? Ne vidi kad ljudi ne reaguju na njega, znaš? Da. Imaš ljudi koji, znaš, stanu u prvi red, to se nama dešavalo dosta puta i kao, ajde da te vidim sad. Znaš, baš mu vidiš po celom body language-u kao, ajde bato, znaš, da te vidim. I onda nekoga to motiviše, nekoga zbuni, znaš. Mm. Dobro, videli smo kako izgleda kad se otkine na bini, vrate, to je bilo, znaš, ima zabeleženih arhivskih materijala. A dobro, ipak je, znaš, on, kog god da je bio otkinut, nije zlostavljao narkotike, vidiš, šta je on s njega remek dela pravio, i na bini i van bine. Da, dok danas mnogi si pucaju i ne znaju zašto se pucaju. Kao pravimo dobru muziku, pa brate, ne znate, ono, niste ni vi dobro napravljeni u Ćalete i Keve, kamo li da pravite dobro. Znači, drugar jedan moj, ovaj, stara revirska glava Beograda je prokomentari sa jednom prilikom, i to mi je zvučilo dosta gocenu u trenutku, kaže, nekada smo se drogirali da bismo išli na rave, kaže, znaš, danas ide na rave da bi se drogirali. Pa da, pa da. Znači, nekako se konceptualno promenilo to, valjda je ta dostupnost... A s druge strane, ne pronalaženja nikakvog izlaza kojim smo se negde nadali nakon svih tih promjena rezultiralo do ono, tom situacijom u kojoj živimo danas. Pa definitivno jeste, ali ipak mislim da ljudi koji uzimaju droge idu da revuju, i to je ipak zlostavljanje i sebe i narkotika pred svega. Narkotici su napravljeni da ti malo um svoj raširiš i da nešto kreativno zapišeš, da nešto napraviš. Ovako kad se ti cepaš ono svakodnevno kao čisto da bi se zajebavao, to je zlostavljanje narkotika, jarni narkotici. Pazi, svaka muzička pravac ima neke otprilike, da kažeš, specifičan destruktivni deo, ili samo destruktivni deo koji umetnici vole da koriste. No, mislim da idu tim putem jer tako istražuje sebe, ono, gledaš te da. Mračne uglove svog karaktera i sve, ali, znaš šta, postalo je sada trend, jer ti sad, gde god da ideš, postoji kao, znaš, kad imaš one memove, kako se zove, pa kao starter pack, znači, bukvalno je postalo ono kao deo te kulture, znaš, kao, mislim, doprinjeli su svi tome, razumiješ, i muzičari i cela industrija, tako da sad, bukvalno je bilo to, ono, ja sećam kad smo išli na tehno, ono, bukvalno bez, znaš, nikakva nije bila ideja, ideš, brate, dolazi taj DJ, znači, bukvalno smo znali, ono, čak i neke setove smo znali, pa kao je ovde nije dobro, ovde. Slušao se onaj krđavi miks, brate, TTP-a na kasetama, što je bio, sjećaš da ga... Više noiza nego... Da, preskaču ploče, miks inače ne liči, samo tvrdo minimalizam, minimalno. Ono je to bilo, ja i dalje se sjećam toga. Sjećam se industrije, ono, kad su bili TTP, brate, kaplje sa plafona, brate, znači kaplje voda, ono, ovo melje. Nekako se tada, po tim godinama, ljudi nekako bili željni žurke, razumeš, i tih zabava. Jel smo bili pod sankcijama dugo, niko nije dolazio ovde, razumeš. I bukvalno, znaš, kad su prošle sankcije, kad je krenulo malo da se kao dešava nešto, još uvek je neka ekspanzija nekih umetničkih dela preko, razumeš, ništa još nije krenulo toliko korporativno, razumeš, da bude zatrovano sezonski, nego si dalje plavila klasik numere i nešto što će trajati. Ljudi su imali neku energiju bolju, razumeš, nekako su više voleli to da rade, nekako u poređenju sa današnjim ljudima. Današnji klinci kao da rade to, u stvari ni ne znaju kako se to radi, samo je kao, im je rekao neko, e, ajde sad ovo, aj sad ovo, kao. Uopšte nema, nažumeš, tog nekog željnog nagona. Da, kao što smo mi imali. A mora da ima, znaš, mora da ima i takvih, ali sad su u prvom planu, ja mislim, ba, industrija je to, mislim, sve što industrija gleda, zapakuje, da brendira i da, znaš, jednostavno ti sad, rekao je Mikri, to si mi ti podsjetio za ono što Dre rekao, brate, u nekom dokumentarcu, ja to nisam video. Da, ono, ako ulaziš da se baviš bilo kojom umetnošću iz koristi, bez obzira koliko si dobar, imaš, ono, kako ti kaže, vreme... Iz koristi, koje... više iz finansijske koristi. Da, ne postoji naš... Ti još si limitiran, grad tvoj rok trajanja je... Pa da, definitivno. Imaš rok trajanja. Da, realno, znaš, to je sad...
Mislim, to je dosta jaka tema koju ćemo dotvoriti i planirao sam o njoj da pričamo nešto kasnije. Trenutak u kojem se kod nas na domaćem tržištu razvio taj model tretiranja muzike kao robe. I ono, plasiranje nje kao robe na tržištu i potpunosti da je malo izgubila možda tu dimenziju koju smo ranije imali, znaš, ranije se umetniku verovalo, znaš, ranije je umetnik bio nekakav glas. A tvoj ortak, brate. Pa da, znaš. Imaš poverenje, ono, znaš. I kao, mora da postoji tržišni model koji, nažalost, kod nas nije postoji uopšte, s jedne strane, a s druge strane, kao, znaš, ne smeš u potpunosti da se prepustiš samo tržišnom modelu zato što gubiš tu neku dimenziju koja nosi težinu. Znači, to je ono, sad ću da kažem nešto što ja mislim duboko, sad ću da gledam u kameru. To je zato što svi treba da rade svoj posao. Damn. A ne, nego znači tako, pazi, generalno umetnici ili muzičari, vrlo teško, ima ljudi koji mogu da drže sve pod kontrolom, i tu biznis stranu i ovu drugu. Znači jednostavno vrlo je teško da budeš toliko svestran, mora životno da budeš naučen da bi znao taj biznis deo da vodiš, a to su pregovori totalno drugog tipa. Znači, no, to je druga dimenzija življenja. Ljudi koji su uzeli da vode tu industriju ili ljudi koji su iz biznisa videli, koji su biznis trenirani, oni su gledali da to prilagode sebi jer znaju kako se radi sa drugim proizvodima. Da, da. Tako da ta selekcija je nastala brutalno, znaš, jer neko drugi definisu kako se tu potrebu je definisuo, bez obzira šta neko radi trendove. Tako da ti trendovi su počeli se prilagođavaju potrebi koja se stvara kasnije. Tako, bar ja imam utisak, znači, ne bih da kažem da je tako, ali moj utisak je da nekako, sad ćemo da vidiš ovamo, ovdje imamo opciju za filmove, za patike, za ovaj merch, za ovo, znaš šta, imamo mi da okrenemo industriju kao ovamo, malo se svedemo, znači, bez bunta, bez ičega, znaš, imam utisak u principu da je tako sad. Pazi, to je jako zanimljiva tema, mi pričat ćemo njoj zato što ćemo govoriti o vašem razvojnom putu prvenstveno. Jer za ovih 20 godina koliko vi postojite, desila su se ono ogromne tehnološke promene. Znači, prvo, internet je postao ono što nije bio ni blizu ranije, društvene mreže takođe. Onda se desila ta digitalizacija muzike, izgubljen je taj nosač zvuka čuveni koji je bio ranije i onda je to sve promenilo negde poslovni model. Pričali smo i pre neki dan kako je sada su pesme kraće od 3 minuta, nema više ono radio friendly song, zato što na streamu, da bi se što više puta streamovalo, treba bude kraća pesma. Na. Tako je. Tako da je poslovni model promenio malo sve te kulturne matrice. Ali, ali da se vratimo na početak i da počnemo iz početka, ja nisam ni sponzore svoje pomenuo, ni ništa, hoćete Red Bull? Može, daj brate, taj. Sa šećerom bez, brate. Bez? Bez. Znači, dva bez, brate. Hvala, brale. Evo ga, ćao. Je li da ližem limenku ili da ja obrišem majicom. Ostanem na kožnim. Ja majicom, da te obrišem. Ja majicom. Nikad ne znam gde je bila, znaš. Majica. Da, hvala Red Bullu i da pozdravimo naše partnere Volt. U pitanju je kućna dostava. Kao što znate, verovatno ste navikli do sada, ukoliko ste nas gledali ranije, iskoristite kod sa imenom našeg podcasta Agelast i ostvarujete 400 dinara na prvu dostavu, ukoliko ranije niste poručivali. Imate link u opisu videa, ostavit ću, a mi da nastavimo sad sa razgovorom. I za 20 godina dali ste mnogo intervjua i onda se postavlja prvo i očigledno pitanje kao šta možemo da razgovaramo, o čemu možemo da razgovaramo kada je Prti Begi u pitanju, a da tome niste pričali već 175 puta. Pogotovo kad nemamo novi album. Ali sad imate novi album. Da. Sad imate novi album. Zapravo, povod zašto ste ovde je, jer šesti album Prtija izlazi kad? Pa nešto smo planirali nekih možda 7. juli. Sedmi, 10. juli. Zakazana je promocija za 17. juli, za Baštu KST-a. Bašta KST-a. Da. Samo ćemo vidjeti kako će sve to da se odvija, jer imamo porast novo zaraženih svakog dana. Oni mogu posle izbora uvek da kažu doviđenja, opet, dragi vaspitači, zaključavamo vas itd. I opet sve da padne u vodu. Mislim, nećemo uopšte da pričamo o tim lošim temama. Da. Zakazana je promocija 17. juli, KST je sjajan prostor za to, pre svega zato što je nekako akustično, on će to terminološki da pogodi terminologiju. Pa meni se sviđa, ovako generalno faktori su onako više i emotivno i dobro ozvučenje, što je to ipak fakultet. A što je emotivno? Pa, znaš tako, bilo je dosta žurki tamo, ako se sećaš ranije. I dosta stvari. Dosta rep žurki. Da. I ja mislim sam ja... 90. godina. Akademija mislim bila prva. Ali jedno od prvih repovanja koje sam imao bilo je sa D-Kesa pesma
KST-u smo bili, bili su Bad Copy i Pils posle bili tog sindikata ja, bio. Bili smo ja i Moskir i Krofman na toj žurci. Da. Bio je Krofman rođena, pojeli smo Hoffman. I, brate, meni Ice-ni Grutin i četiri stizla su zvučali kao, ne znam da sam gledao Ice-tija. Kako su zvučali dobro. Dobro, Ice-i sad na Bini, brate. Ko su bili mladi, ono, razumeš. Znaš, kako je to pucalo? To je bilo... Ice-i sad kad uvoti na Bini, brate, ua, da, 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 kad krene da ga lomi, brate, ko... Da, da, da. Hoffman i krajem 90-ih, početkom 2000-ih, brate. Ne znam, bolje da ću tu. Ova generacija ne razume takve stvari. Čim oni rokovi sad ovaj Calvin Klein. Desi... E, si čuo da Calvin Klein? Da, da, nisam. Brate, dođe mi da spotim. Znači, opričujem mladim, ovi će pitao, gde si to skidao? Gde se downloaduje taj, taj Hoffman? Gde se downloaduje taj Hoffman? To je može na iPhone-u? Otvorili smo puno tema, ajde had nekako da strukturiramo razgovor da ima smisla. Kad god se govori o početcima Pretty BG-a, obično ljudi vas pitaju ono kako ste se upoznali s ovim, kako ste se upoznali s onim i kako je Pretty BG dobio ime. Znaš, ono, znači, to su stvari koje ne želimo da dotaknemo, ali vrlo malo je toga što se intimno zna o vama kao negde u javnosti, znaš, kao, osim toga da si iz Koteža, da si ti kao Smedakovića, znaš, ne znamo puno drugih stvari, znaš, zašto si ti, na primjer, princ Roma? Okej, okay, nema problema. Evo, sad ćemo da krenemo da, od da, početka, gde da, sam da. Se rodio i da reču. može, slobodno. Ko Antonije Pušić rekao, rodio sam se u bolnici. Pa, rodio sam se, ja sam rođen u Čačku. Više nisam pojma. Pa, eto, više, niko nije pojma, zato što sam ovde, verovatno, već skoro 40 godina. I moj burazin se rodi u Parizu, pa ga niko ne zove Francuza. Čovjek ješti. I na Medaku sam ceo život, osnovna škola, sve to normalno, hteo čovjek da bude košarkaš, sportista, naravno, država ti otkreće vrata, čim vidi da nemaš nekog ko ti je u zaleđini malo jače. Mislim, ono, ipak smo mi radnička, deca radničke klase, odrastali smo u hudu kao i svaka druga deca 90-ih jer rodin tada nije nešto i 80-ih nije bilo nešto mnogo klasne razlike, nije to bilo ni popularno tada, ljudi su prećutkivali takve stvari. Da. Bilo je, naš, sramota skučiti se slovom, nekako je bilo džukački, ljudi su bili nekako, imali drugačije neke ciljeve. I onda, znaš kako je krenulo sve to da puca beznađe, gledali smo naše roditelje koji stvarno svaka im čast kako su oni nas sa platom od 3 maraka uspeli da održe u životu i to je stvarno bilo kapa dole, to je neverovraški podvig. Hip-hop nas je naravno kupio odmah čim se pojavio kao izmišljeno muzički novo pravac. Pojednostavno nas je pojao. Slagao se uz celokupan život. Uz život na ulici, uz taj ghetto shit, uz sankcije, uz rat, uz krimo se koji su se rokali svaki dan. Što su to... plasirali u medijima kao pomodarstvo, razumeš, sve te pravili od njih mitološka bića. Hip-hop se slagao... Hip-hop se slagao i sa sportom i sa košarkom koja isto mene vozi celoga života i dan danas igram basket, ali dobro, to je već neka druga priča. Mi smo, moj ortake, nismo upoznali u klubovima na žurkama, ne, mi smo se upoznali u redu za hleb. I mleko. Pa da, gledaš babe tamo kako im krvare glave, znaš, kad iznesu dve korpe hleba, to je. I tada hip-hop je bio tabu ovde. Nisu ga mnogo, razumeš, ni u medijima provlačili i oni koji su to hteli da provlače kroz medije, nestručni su bili. Nisu precizne informacije davali. Da. A početak naš, ja mislim da već svi znaju, a pustit ću palicu Eufratu da je on se malo nadoveže. Pa pazi, meni nije bila tako tužna priča. Pa znamo. Ja sam trenirao isto basket, ali ja sam video da su drugi bili dosta slabiji od mene, pa nisam teo da zauzimam mesto tamo. Čuo sam rep i onda sam rekao, ja mogu ja bolje od svih ovih zajedno. Šalim se. Pa ne, mislim, u principu, to je priča 90-ih, nemaš ti da objasniš to sad. Ja sam pokušavao mladim ljudima... Da objasnim, i nije bilo tužno, meni je to bilo ta sve što znaš i lepo ti je bilo, da, zanimljivo, različiti dobre uglove. Ali šta smo krenuli da pričamo? Pa nekako ta romantizacija sećanja postoji, ono, baš kada su 90-te, mislim, sad živimo taj... Ne, kao, znaš šta, svi gledaju kako bilo teško. Nije bilo teško, jednostavno bilo naše vreme. Pa bilo stvar perspektive, znaš. Bilo je i težih momenta, bilo je i generacijski iza nas, i ratova, i ovoga, i progona, i robovanja, znači, ovo je jednostavno bilo naše vreme i vreme koje je nas oblikovalo kao ljudi. Da. Jednostavno da nije bila te težine koja je pala na naša leđa kad smo odrastali, ne bi možda ni imali ovu percepciju pisanja, niti onaj nagon da napravimo nešto.
Znaš kako kažem, potreba da nađeš ugao da se izraziš. To što je pričao kasetofon i ostalo. Znaš, tad nisi imao prepreke u smislu, imao si energiju za svaku ideju. Da. I onda ako hoćeš da snimiš, nađeš način, razumeš. I uglavnom, kad si satiran u ugao, vezana jedna ruka, u stvari gradi nešto treće, neki drugi osjećaj. Znaš, ko ljudi kad ostanu bez vida, pa pojačni se čuo sluha. Tako da smo se mi negde trudili da što više napredujemo, da uradimo ono što smo hteli, a nismo imali sredstva da to uradimo, u smislu ne da nismo imali samo love, nego tehnologija nije bila takva da ti možeš, ko sada sediš kući. Mi smo prva generacija, mislim, repera koja je krenula da, ono, da snima u kućnim uslovima. Znaš, imaš personalni kompjuter i kao mikrofon i to do tada ne mislim bilo. Na nas lično. Da, nego na ceo taj... Sa generacija pre toga je bilo, moraš i da odeš u studio, razumeš, zakupiš vreme i da... A to je bio još jedan problem kad odeš kod nekog u studiju. Nije bio problem samo naći studio i ostalo, nego taj njegovo viđenje tebe i to što ti hoćeš da uradiš. Da. Znaš, ti neminovno ti je da on ostavi neki trag na zvuku. Da. Jer on će to, mislim, svako ima svoju percepciju zvuka i onoga što želi da čuje. I svako hoće da se nešto, ne, da se ostavi neki trak. Tako da tu su bili, još jedan dodatni problem bio ti producenti koji su uglavnom bili rockeri, koji su tad imali drugi, miks zvuka je bio drugačiji, znači ono, u rocku je vokal se totalno drugačiji miks. Mislim, imaš razne planove, ono, da kako postaviš zvuk. Repuje se u prvom planu, čak i tad kad smo mi smo... ljudi su snimali duplekse, pa su snimali, ne znam, svaki drugi, tako da i tu sebe treba da nađeš. Tako da je to bio totalno novi žanr i u tom smislu da nisu postojala ground rules. Jer ti si imao, u Americi većina tog talasa je krenula tako što su imali one samplere koji su bili, ne znam, osmobitni, gde su snimali ploče koji su totalno menjali zvuk i toga sa ploče. Tako da si dobio taj grad. Samo ti oči, izletilo ti ovde govno iz nosa, brate. Pa da ne bude kono na mom spotu, ja imam zagrade, a on ćuti. Neće namjerom ikad. Kao kamera, neće. Ajde da dočaramo malo ljudima, kakva je ta oprema zapravo bila u toj kućnoj radinosti kada se snimali? Kao, naš, koji su to procesori bili, koji su to bili kompjuteri, kako je izgledao taj setup? Je Say no more. Pa pazi, ja sam imao neki AIVA zvučak, u stvari to je nekog starog stuba. Znači, trosistemski koji su bili ono... Na kabel, nema, brate, žica viri, nema... Znaš kako smo tad, odeš kod nekoga da vidiš kakav zvučnik ima ono koklinac i znaš kako si merio kako je dobar zvučnik, tako što je težak. Težak je. Ko, brate, sigurno ima nešto unutra što ovaj nema, pa je teži, razumiješ? Težak je kao tri sistema ima. Ko, brate, ono, brate, hi-fi. Imali smo to, pazi ovo sad, priču. ISO Ćale, 90-ih, pošto je radio u JAT-u, lodiš se slonim. Krhko je, ali pažljivo samo. On ovako iz Beograda išao i sleti, brate, u New York i onda Ice mu je naručio gramofone i, brate, sampler i mikrofon. I ovaj se vratio iz New Yorka u kotež i ovaj se to postavio kod njega i tu su oni snimali demo verzije. Ajde samo ponovi to sad u mikrofon što si rekao. Da, nisi čuo, a? Pa ne znam, ali... Ne čujem, treba mi odgovaram. Ajde. Pa da, Ćale Ice je doneo gramofone neki, to su bili Gemini, neki mikrofon. Mikseta je bila dva kanala. Njumorkovi su bili, sigurno. Ne, Gemini. Gemini, da. Gemini, znam. Sampler. I bio je sampler neki koji ima, ne znam, pet pozicija sa ovako velikim dugmetom gde možeš da pustiš ono, kad stisneš dok držiš gdje je sample, da stisneš da ga okineš da on ide ceo sample koliko traje i da možeš da ga prek... Mislim, to su ti osnovne bile varijante. Ja, oni imaju pet pozicija, znači to je ono... I kad ga ugasiš, to se obriše. Tako da, znaš, bio si onako, znaš, imao si bio limitiran, ne, imao si jedno 5-6 konopaca i stvari koje treba da držiš pre nego što kreneš, da, znaš, da dokradiš, tako da je to, a bilo je zanimljivo, bilo je, nama je bilo kao, wow, brate, imali smo mikrofon, ono, kao, isti dinamički, neki, da. Da, mi smo posuzeli, to ću ti kažem, posuzeli, ja izdao taj sampler, miksetu i mikrofon, to je bilo audio tehnika neka dinamička. Ne, taj da bio je bio običan neki. Pa da, audio tehnika za dinamičke. I meni što je bilo toku mi je bilo seksi to, što znaš kao pop filter kako izgleda. Da. Ovo je uzeo onu antenu od stuba, znaš što je stavio od Kevinu čarapu na ilo. Ma meni je to, ja neću to zaboraviti. I žicu ovako okolo, i onda sam žicu stavio ovako da ide, pa sam stavio ugao i to sam zalepio, to je išlo ovako široko, znaš kako to izgledalo. Brate, to je nama bilo kao da smo ti ovi iz kraja, kao, di skupi ovo? To nema se kupi. I kao, znaš, pojačalo sve na stubu, ono, ne znam koliko imaš, dek. Pa da. Znači, i kompjuter, šta si imao od zvučne karte? Pa, SB Live, onaj, Sound Blaster Live. I sjećam se da sam prvi put kao,
štelovo, onako kao genijalno, znaš, kao pustio sam zvuk i kao mora malo to se našteluje i ja ozim i na stubu sam štelovo. Filajzer kao. I onda sam izbacio i dono ajso da čuo, ovo mi gledao, kaže, ti normalan, ti normalan, jako sredio sam. Znači, vidiš kod mene kako zvuči, brate. Pa to je tad, znači, a tad nije bilo ni netad, nisi mogu da je nađeš, sećam se, ja sam... Nemaš ni tutorial gde da gledaš, nemaš da, koga savjet da tražiš. Neko je sa FDU-a ili sa više elektrotehnička, ne znam da li tad bio taj smer, imao neke knjige vezane za akustiku i za... Stvari, to su skripti, onda smo mi trčali da ih fotokopiramo. Mm-hmm. I onda si imao neke, pogotovo sa nekim formulama za zvuk, ajde, mislim, tad nismo ni to ni znali šta znači, ali taj print je bio takav da nisi neka znao baš sva slova, razumiješ, pogotovo još na engleskom, i onda ideš... Brate, skripta, ideš da je fotokopiraš. Acid. Maturi, ja sam za Acid program, Acid 4 koji izašao, ili trojka, četvorka. Ja sam file help, onaj, znaš ovdje kao, da. Ja sam štampu, brate. I najgore što ti još to paš, ali brate, ne znaš li da protumačiš. Da. Još je to inženjerski, ono, pisan za neko ko ima predznanje. No i onda sveće se kreneš, brate, pet puta čitam, nešto, mo kaki. Ali ajde kao, čitam ga pa će to da dođe, brate, to što tek 20 godina. Svaka čast, brate, si ipak... Ovo je stvarno, kad kreneš sa mouku da nešto radiš, da istražuješ, izosegneš taj nivo. Moraš da voleš. Da, bukvalno, moraš da voleš bilo koji posao ako ćeš da se baviš tim. Je to bilo tamo, u onom potkrovlju, gde smo ono beše bili tamo? Da, bio si, da, tamo. Da. Bio si mlad korak. Ti si bio u drugoj verziji studija. Da. Si već kad sam uzmao kartone od jaja, to je bilo dobro, zato što... A već je bila terasa, jeste? Nije. Nije bila terasa. Bili smo samo gore, zatvorili smo neke stepenice. To je to. Spirale. Tako sad je otvoreno. U Moskvi ima fora, kako posle snimanja krenas ilazi dole, a spirale smo, nakon otvori, ona vrati cilje, o, vrati, već smo se zavrtio. Zove dva metra, kako pogledamo. Da mora ide još u krug dole, brate, onako cirki. Kao, oni snimak koji smo pravili kad sam ja radio na Metropolisu, pa to večer ste imali nastup u Kajsteo. Tako je. To večer ste imali baš nastup u Kajsteo. Svaka čast, ja se neću. E, to je isto jedan od razloga zašto smo ovde kod tebe, zato što si ti bio tu uz tu rap kulturu. Da, dosta početka. Dugo, znaš, i da. Ono... Ti si tad imao veliki hype nad sobom, ti si tad bio, ono, mnogo popularniji nego sad. Mlad, lep, da. A to su crn, godine, znaš. Atributi svuda pucaju. To. I ti si iskoristio tu tvoju tad... Kao, Galeb, dolazi kod nas, brate, mora da se, ono... Pa seća se, kod mene, u jutarnjem programu ste prvi put pustili... Greatest Hits. Tako je, da. Tako je, tada je bio prvi put pušten spot i jedan, mislim da je to, sad ne mogu da garantujem, nemam pojma, vi ćete možda bolje znati, ali taj snimak kad smo bili kod vas u studiju je jedan od posljednjih snimaka na kojem je Moskri video snimaka živ. Da. Ja mislim, te godine je on u avgustu, tako je. U avgustu umro, mi smo se malo pre toga snimali i bilo je leto, jeste, sećam se, i bio je taj nastup u KST-u, bio leto. I ono kad smo se maskirali, jer je tada bio hype, posle 2001. su teroristi talibani bili svuda, da, ono, pa smo se, pa čovječe, tako nešto sada s njima pustilo na TV i u zatvor da idemo. Ja, vrhu, ništa, ja se u ime benda i pokojnih članova ti se zahvalim što si bio sve godine uz nas od početka. Hvala, vrate, meni je zadovoljstvo da sam tu, ono... Nije samo uz nas, nego što si ono bio, što si pratio celu hip-hop scenu, kakav god... Pa, znaš kako, bila su ta dva, ono, bastiona, nekada kažeš, Radio SKC i tu mi na Metropolisu što smo radili, znaš, tada je Short bio na Metropolisu, bila je cijela ekipa, Paja, Skater, čovječe. Morate pregledati, sad se setio. I na Metropolisu smo bili, posle Moskve smrti. E, sad se setio, kad si vodio Svi ko jedan, seći festival. Sećam se, koje godine? I kad smo došli, pa ne znam, više puta, i da li druga ili treća godina, i sad dolazi Ajsi, ne znam koji je bio i mi, i ne znam ko nam kaže, sad Paja, kao, e, imate, ne znam, dve, tri pesme. I viš Ajsa ili ne znam ko je od nas rekao kao, šta bre, Galeb, on više repuje od svih nas. Znači ti najavljivo sve, hoćemo i mi, šta Galeb? Jeste, da ja između svakog izlazim i onda... I kažeš malo, da. Prosto fizički na bini budem duže od bilo koga... Mi smo imali problem, što znači nastupi bili oko sat i po pa na više. I onda mi imamo taj moment na početku da se, dok se povežemo malo sa publikom sad, i ti bukvalno samo što uđeš u radnu temperaturu kao... Da. Kao nemoj više. Čekaj, vi ste svu svoju muziku tada u tim ranim danima pravili kod tebe na Gajbi u Kotežu. Tako je. Tri albuma smo napravili kod njega u Kotežu. A niste ništa radili na SKC-u? Pa jesmo nešto malo, razumeš, ali to je bilo više neki sessioni, razumeš, kad se nađemo tu. Da, jesmo radili smo, ali te pesme se menjale posle, neki ne znam gdje se izbrisane. Radili smo, da, posle Moskve smrti smo radili oni sa Bad Kopijem, sa Viklerom nešto, razumeš. To je bilo nešto kratko. Taj SKC je bio, brate. SKC je bio mekar neotkrivenih i neobrušenih dijamanata, kulturoloških. Pazi, ja bukvalno ne znam kakav je program bio. Ja sam bio stalno tamo.
I ta zgrada i u toj, taj prostor tu su bili, po početku menjali su, znaš, bio Nastić dole, posle bili Šazala Kazu. Bilo je više ono... Bio je Rambo tamo isto. Da, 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 to je druga zgrada. Ja odem tamo, ja sam bio stalno, ideš iz studiju u studio. Rambo je bio u drugom studiju u zgradi, tamo gde je iza Suljine Gajbe. Znaš, Suljina Gajba je bila tu, ko zna ko je Suljina, čekaj, si rest in peace, Sulja je bio ono mitološko biće. Da, mitološko, sa tetovažom preko nosa. Nos, da, on je prvi nosio tetove po faciji long before y'all motherfuckers. Tako je. Znači, Sulja, punker, stari, brate, ovaj, skoro sam gledao neki snimak i Kesić okačio, pošto je Kesa uvek išao sa kamerom, on da, da, nije ispuštao iz ruku i onda je okačio, pa sad, skoro, pre godinu, dve, nemam pojma, je našao tu neku traku sa 5. oktobra. I sad vidiš snimke, svi mladi, svi mršavi, svi ono, jabučice kosti i izlaze ono suzavac ovaj, po skupštini, snima Kesić kako ljudi skidaju slike, stolice uzimaju i izlazi ono Sulja na vratima, razumeš? Imaš to dinare. Što dinare. Sulja legenda, bio je prisutan na, u svuda je bio stalno prisutan. Ja mislim prisutan. Da to je jedini čovjek kome sam ja dao sigurno do 5000 evra. Pa nije samo naš, on je bigao ono više decenijski staž žickanja ispred SKC-a ima. I čuo priče, postoje da je on od tih žickanja more posećivao 2-3 puta, ono, ladno. I to u to vreme. Da, da. O, i kako ste, pošto je SKC radio, ja mislim, to je moje skromno mišljenje, poslednji ono, kontrakulturni pravi ono, fenomen koji je, koji se desio u Beogradu i u našoj zemlji, koji je imao nekakav dalekosežni efekat. Mnogi, sve što je danas mainstream, mnogi izvođači koji su danas mainstream, mnogi izvođači za koje danas znamo, nastali su rođeni upravo na SKC radiju, koji je nastao kao totalna piratska radiostanica. On je tamo sredinom 90-ih bio u vlasništu Jula, pa je onda se posle bombardovanja cijela ta priča pukla, tu nikoga nije bilo i to je bilo zapravo napuštena zgrada u kojoj... Koja je imala frekvenciju? On je Slavko Squat. Slavko Timotijević je bio direktor ono, kulturnog se, centra. On tamo nije diro nikoga kogod je hteo da uđe i valjda su ovi što su prodavali diskove ispred SKC-a, ono, ušli na ono, da, prepad tamo i zauzeli kao skvot neki, recimo. Da, to je sigurno dobilo veću notu, neku buntovničku notu, jer je tada su padala vlast Slobina, razumeš, i to je više bio neki radio koji je i tu frakciju malo, razumeš, buntovničku pumpao. Ne, nisu nikada oni provlačili političke konotacije tu, da niti išta, ali bilo jasno da je radio na opozitnoj strani, nije na vladajućoj. Da. Što je tada isto primamljivalo dosta ljudi. E, kako ste vi... pošto baš bih volio da posvetimo malo priču u SKC radiju, kada ste vi prvi put ušli u SKC, kako su izgledali te okolnosti, ono, piši mi malo to vreme. Mogu ja. Ajde. Ajde, sam išao da pustimo pipe. Snimili smo ga na traku. I išli smo u Zvezdarski park gore i slušali smo u kolima jednu 700 puta. Ne. Znači 700 puta smo slušali u krug i bili smo, brate, ovo je najbolje nešto, znaš. I taj zvuk je naravno tad bio ono, mi smo znali šta je snimljeno. Uglavnom, aj si išao da nosi tamo, valjda, Pavletu Stašiću i ne znam ko je još bio. Pajsoru. Da, i znam da sam ušao, ja sam bio ono, bukvalno Savo, ono, kao da ulazim u neki radio, znaš, mislim, ne znam šta je očekao. Da, međutim, polako tu s ljudima kreneš da komuniciraš i vidiš, ne znam da sam istripao, ali sam se osetio dobrodošlo, znaš. Ne. I nekako... Od tada sam krenuo da dolazim i jednostavno, ja sam svaki dan bio godinama posle toga tamo, znači bukvalno imao sam neki posao i posle posla bukvalno 2-3 izbrišem ranije ono, i odem tamo i budem do sutra, da, dešavalo mi se, spavam tamo par puta za redu i pravo idem na posao i vraćam se. Znači, još si ti išao i na posao, ti nisi još ni bio, koliko smo, na primjer, pa ovdje se spavali tamo po 3-4 dana, uđeš unutra, znaš, ne znam kad, ja sam prvi put skročio na radio SKC s Moskrijem. Slučajno, mislim, 2002. nešto, smo išli tu da je kao, aj, dunemo vutro, brate, u bašti, i kao, već tu viš u bašti, ble, i Nastić, tu još par ekipa, mi kao dolazi, imate rizlu, a Nastić je spogled, kao, nijemo kao, dobro, brate, i ne znam, zavarimo kao i u fazonu, ajte kao unutra, mi još i unutra je sedeli, duvali, ništa za tog dana. Sljedeći put kad sam ušao, to je bilo, kad smo davali intervju u sindikalnom terminu,
pre toga da, smo otišli u Zološki vrt na strojica, bilo je vruće, bio neki jun mjesec. Još, što zaboravio, brate. Moskri se otkine od heroina, ubije se, kao slika, brate. U Zološkom vrtu. No, znaš kakav je, a još pustio kosu, ako bled, zalizu se ko era iz vampira, brate. Znaš kakav je, puši cigare. Ne znaš ti su sve bacio... životinje reagovale na njega? Da. Stvarno. Kako prilazi, kako... Mi ga sakrivamo od deca. Ja to nisam vidio. Pazi, nije on ništa radio nešto sad. No samo se ubio, povraćao je, bacio na 900 pegli. Ja, baš full effect. Otišli, brate, na radio SKC u tad, sindikat je tada bio top grupa. Da. Imali su, Govedina je posle toga izašla. Govedina je, Govedina je prva, druga. Neka, ne kasnije, kasnije. Kasnije. Mi smo bili pred izbore neki je to izašla Govedina, da. Ovaj, nadovezat ćemo se i na to. Ovaj, otišli smo na sindikalni termin, ja mislim da je bio u tom, tih godina najslušanija hip-hop emisija koja je plasirala domaći hip-hop. No. Geto? Geto je presto da, ovaj, da funkcioniše pre bomba, tačno kad je bomba dojka. Ako se sećaš, Geto je imao i emisiju na politici. Da, na politici. Da, da. 3-4 emisije su krenule i bilo je, odlično je krenulo. I bombardovanje krene i da, sve za to. I politika je posle, ne znam koliko je radila kao televizija. A bio je reprezent na trećem kanalu. Jest. Bio i na Artu, Talas. Da, Talas. A to su 90. DJ Sonja. Da, to su 90. Da. Bilo su 90. su to, već kraj 90. Ovo je već 2001. druga. Ne, ljudi se ne znaju, jedna od prvih rap emisija na TV-u je bila na Pinku. Rap and Soul. A to je vodio Vuk, onaj rocker. Da. Iz Ruža. Vuk iz Ruža vozi rap emisiju. To je eko kad bi ja sad uzao vodim, ono, nemam pojma. Kao veče sa čuvenim šahistom Mikri. Ne znam tablića da igram, brate. Kao, Vuk i njegov drugar je ofrat, jako se. Kao. Ali da, sindikalni termin je bil, ono, sad već ima status kultne emisije, to je Škabo vodio, to je nedeljom išlo. Da, nedeljom je bilo od 9 i tako nešto, 7 do 9 ili tako, od 9 do 12. 12, tako. Posle toga išao gospodar vremena, gde smo se mi posle infiltrirali kao voditelji. Da, kod Bošević. Ja i Eufra trajimo mix, puštamo ton onaj, muziku. Da, ton, da. Moskvi, pomoćnik gospodarovi, gospodar kao svetinje. Sad, gospodar u emisiji priča ljubav limunada, ovo ono, Moskvi, đavo, opozitna strana. Još kako vodi emisiju? Go. I on je, znaš šta, uvijek nosio čarape sportske sa sobom. Da, uvijek je nosio, ja nisam znao zašto, on je uvijek nosio i na plaži, zašto. Prireću ti posle zašto. Imao je pederušu kod sebe i našminkan gore, savršen ono, brate, make-up, sve ono, brate, trepavice, šminka, i tako vodi emisiju do 4-5 ujutru. Zašto je nosio čarape? Ja nisam imao pojma, i tamo tek pred smrt sam saznao. Mi, brate, otišli na plažu, Nadu. I on u čarapama se gnašao, šta ti je, kao ne, ne. I on imao beleg preko noge, celi, ovako, preko stopala imao crveni beleg, toliko se, znaš, ono... Mračio ga. Da, mračio ga je, bio je, znaš, baš je ozračen bio oko toga. Ti ne znaš kako je to? Gledajte šta pričaš, bre, ljudi nemaju ruke, noge, moj stric ima fleku ovde ceo život, bre, ono, ima troje dece. Ne znaš ko je to, ja mogu da imam ribu! Znači, i normalno, znači nije mu problem da dođe go, potpuno, pederuša, da, dođe... Skine se pred 1000 ljudi, kad je bio ovaj Bad Copy koncert. Znaš kako je bilo, ali beleg, nemoj, molim, ribu! I ovaj, znači, došli smo, to je prvi put, došli na sindikalni termin, ja sam bio, bukvalno, ne znam šta da kažem, Flex je tada bio, ono, top vele majstor na radiju Škabu, isto stvarno savršeno su radili posao, mnogo im do groba smo im zahvalili. Da, to, ovaj, da njih nije bilo. Sindikat je dosta pomogao protiv BG. Znači, sindikat i Bad Copy, pre, ono, Bad Copy nam je bratska grupa, ono, s njima smo preživjeli celu karijeru. To možda ne znaju ljudi, da. Ali sindikat je stavao iza nas kada niko nije. Zvali su nas čak kad je bio Govedina koncert. Jedini smo bili gosti na Govedinu. Mi smo jedina predgrupa bili. Mi koji pričamo totalno opozitno strano od svega. Da. Pogotovo njihovih tema koji su... A dobro, to je došli iz ugla, njima se svidio rap. Ko... Da, i oni znaju šta je, oni nisu naš neki džiberi koji, naš ono, su beogradska deca, urbana, razumiješ, znaju šta je kvalitet muzike, šta je neotkriveno, ovo nešto novo, ovo ne smije da se baci po tebi. Da, vaš izraz je bio apsolutno autentičan i ono što... Bez kompromisa, da. Što klinci danas, malo je to teže da razumeju, fama oko Prtija, kao i oko Moskrija, nažalost, desila se nakon njegove smrti. Mm. To je eksplodiralo i lansiralo, nažalost, znaš, imalo je taj efekat, ali vi ste u tom trenutku tada bili totalni underground. Pa jesmo, bili smo punk, ono, bendjeve, punk rap. Da, pa. Tako smo se obhodili na Bini Bulunos i uvoj za naše materijale što snijemo, sad ćemo i to da, ma, be, teraj to, daj kome god. Znaš, ono, baš...
Da. Bitno nam je bilo da mi da se zajebamo, da se radimo i da jebemo. Znaš, to, i da kao da imaš respekt, niko nije onaj kao za čukola sa bolina, bez ono što je tad bila blinkera, razumiješ? Da. Bila je, svi smo se hranili, brate, bila je ona neka, neki kiosk je s nekim sendvičima, nešto bio pored CKC-a. Kako se to zvalo, znaš, tamo, pa kao naj... bio je to bilo u dvorištu. Da, u dvorištu, Da, s one strane gde je ulica. Da. Znaš, kad uđeš gore na vrata, bilo je tu. Pa je bilo, ono, skupiš za sendvič i za pomfret i to je ne, to. Ne, mogu se setim, brate, ničem. A bio je ispod Beograđanki crvena bila trafika sa roštiljem. Tako je. I tako da je bila, te dve opcije su bile tu i McDonald's, ali... Va kakav McDonald's, i bile... A kad dođe Moskri, nikome se ne jede. Da. Zabrate, ako će... Nije mi do čega više. Kole vitko, pa evo posto kaže si gladan, ja, uzmi joj. Da, to je bilo, sećam se da kad se radi upravo, ono, jave se u program, i znaš ono što uvijek na radi, imaš servisne informacije, dobar dan, dobrodošli, danas je utorak, toliko je sati, kažu pogrešan dan, kažu pogrešne sate, znači ti ništa nemoj, nisi mogao to, da se osloniš uopšte. I ko je bio sponsor tačnog vremena? Gospodar vremena. Gospodar vremena, da. Gospodar vremena. Tačno vremena koje nikad nije bilo tačno. Da. Ne, bilo je tačno, to sve zavisi, on je tamo to snimio sve, razumeš. Ali jedan, je dva sata, tri, oj, znači... I onda stavi ponoć, na playlistu, razumeš, dok... Znaš, kad dođe ponoć, ovi slučajno staje podne i tako. I to je davalo, te greške su davale šmek kad su radio, pošto je toliko bilo... E, sad se ti sjetio, sjećaš kad je bilo takmičenje u pravljenju Matrica live? Sećam se, ti i Vikar u finalu bili, tako? Pa tako nešto, da, stavi, oni su bili su S i ne znam ko je gde radio i bukvalno ono, kao sad kreći, ti radiš Matricu dok i on ide live. To ide se u programu, znaš. I za ovo ovi kao glasaju. Da, ovo je fora kod tog se kad se radi, što je bio, svaka emisija skoro bila kontakt program. Svako je mogao se javi, pogotovo gospodarov termin. Da. To je bila jedna emisija fazno, kao Noćna mora, ono što su imali i Hrvati, da, ali i samo u audio formi. To se javi preko 80 ljudi za već. Imamo i snimke, i ti iz tih snimaka i dalje, evo, Moskri živi, razumeš, kroz naše albume i tada. Stvarno nešto neviđeno, ne znam da li će se to ikada više ponoviti. Stvar koja je tu fascinantna jeste što Kale tada nije bio poznat na u Jugoslaviji. Da, u Jugoslaviji, da. Ali je bio beogradska legenda, definitivno. Ali preko radija, ljudi koji se javljali nisu znali kako Kale izgleda, da. Kome Kale fazonu, znaš, oni su njega doživljavali kad on daje ljubavne savete prilično ozbiljno. Znaš, i onda tu Moskri, njih dvojica... Brati, znaš kako je to... Pazi, gospodar ima neodoljivu želju da bude pravedan, pravičan, a Moskri mu, bukvalno mu samo baci par nekih tema koji su... Ovaj se trudi da to objasni, trudi se da vrati to što je ovaj... Dobro, nije naš, ono, to su već spoznali su oni svoje uloge. Da. Moskri isto nije bio zao lik, ali je voleo, razumeš, hardcore priču. Voleo je da uđe bez zaštite, krv, znaš, ono, ali kroz jako duhovit kontekst, unikatan. Da. I stvarno ja mislim da su oni bili savršen spoj. Outro za tačno prepodne. Dobro, Žureza na Senjaku. Tako je, Žureza na Senjaku. Da, to ja radio. Bio sam i tu kad se snimalo kad se snimala ta emisija. To je bilo negde 4 ujutru. Mozak je bio go, naravno, našminkan. Našminkan. Full, brate, naš prelep. Ali brada, ono, go, znači. I čarape. I ja pustim numeru, ne znam da li si gledao film sa Peter Sellersom iz 58 ili 68. 68. The Party. Da, Henry Mancini. Da, Henry Mancini, pesma Nothing to Lose. To je jedna predivna bossa nova balada, koja je nama, jel te, ostala u sećanju još od ranih dana. Mi smo taj film ovaj gledali na RTS, moj čalik je osobožavali taj film. Mozak je čuo tu numeru, uzeo da urla tamo, da vrišti, blokiran program. Zna nam je Paja Stašić zvao u 17:30, kad se prvo, 6. Kao, brate, samo spusti regler, molim te. Spusti, molim te. Kao dolazi posle, mi spostavi to 7, 8, znam da je neka devojčica došla u 7:30 ujutru, donela gospodaru vremena burek. Kad je videla Moskri, ona, brate, kao, ej, izvolite, ja sam kao, do, hvala, devojčica, ja izađu. Sačuvaj Bože. A tada je njemu Moskri posolio... Ne, ali bilo je, to je jedno od dešavanja, nije bilo to večer. Da. Gospodar je voleo da šine, popije pivice, ali ništa, znaš, sem toga. Što sad drukam sebe celog života, ono, mora čovjek da znaju da gospodar vremena nije glupan neki, ono. Znači, ono, edukovanje što se toga tiče više od mnogih, ono. I ko će da riva, razumeš, pivo, ali neće ove gluposti, razumeš što smo mi. Znaju gospodar edukovanje, znaš šta je ovo, znaš šta je prah, znaš šta je tableta. I kao, aj malo, znaš, neće. Tako, Moskri, dobro.
Mota, džoki i sve mrvi ekstasi. I vidiš, brate, gospodarke kroz ziba glavom. Udilo, brate, nije. Znači, kakav je on bio? Ja se sećam gospodara još sa maskembala u KST u 90-ih. Bio mlad, pun vitalan, ono, naš. Gospodar i kog god da je onako, naš, malo van vremena, on izuzetno ima smisla za ritam. Da. I zna je možda da pevuši i da džuska unikatno. I mi pocepali se na onom, onom techno stage-u u KST-u i gospodar dominira, igra. Znaš kako džuska? Mi smo poginuli od smeha. Znači, najsmo iznosili, brate, ja dobijem infarkt. Znači, koje poteze? Šteta što je već stariji, pa nema više toga. Da se, da. Nema toga više u gradu da, da narod se edukuje preko toga da vide ko je u stvari gospodar vremena. Da, čoveče, ovaj, tada je na SKC-u svojevremeno bio je ovaj, kako se zove, Đura Šazala Kazu, on je imao... Zeleni talas koji je išao u bilo kom terminu, bilo čijem. Nije, on je išao sredom, od 6. Da, ali su imali koncert da je mogo da upadne bilo kome u emisiju. Ne, podalo. Pa dobro, znaš šta, to je ta bila ekipa, znaš, sa SKC-a, znaš, koja se okrenu, nije tu bilo nešto mnogo ljudi koji su vodili nove emisije. Svako je, može se dogovori sa svakim, znaš, ma može, nema to, niko ne prima platu, nijetko, ma radi šta go, ali on njegove emisije išla sredom, što je meni bilo, brate, kad sam čuo prvi put, matori, šta ti puštaš, pa doći će ovde neki, brate. To obaciti novi zrug. Znači, zapalit će radio, što si desio na kraju, zapalio se radio, ali ne znam sa čije strane. Gore je radio dva puta, koliko se ja sećam, tako, drugi put je bilo gotovo, ovi kraj. Ovi spavali to... bili u drugu, oni sobi, IC, ne znam ko još kad je goreo. Vikler i ja, ne, Vikler je došao kasnije, on je bio negde. Tako je. A aj se probudio i kao mislio da je sneg. Jeste da mislio da je sneg. Da. Sneg, brale, ono, da ti gore radeće. Da, evo, dobro. Ja mislim da nešto gorelo, pa je onako bilo kao neki... Pa da li neki stiropor gore, da li neka plastika se istopilo, da li nešto letelo? Pa ima gore šta hoćeš. Smrdeo je pre poslije, dva meseca smrdeo. Sve je spaljeno bilo. Ja mislim da su samo ostali hard diskovi živi neki. Da, što bi stvari bili. Sve je to ono istopilo se kao ništa. Ali bilo je tu epizoda na SKC-u, ono anegdota, na primjer, da li sa Banetom Sunshinom ili sa Tony Montanom? Aha, Tony Montano, pa da, došao je Tony Montano, to je bilo već, mislim, to je bilo 2006. možda čak i 7. godina, Moskvi mrtav bio. E, se sećaš... Ušao je Tony. A sećaš smo radili tada. Dao nam je Slavko da uradimo dole onaj prostor što je bio kod Nastića tada, pa je bilo jedno kao slepo crevo, bukvalno nije imalo ni prozore, ništa, ono kao graža je bilo. I mi smo trebali to da napravimo studio tu. Za Bad Copy. I mi smo došli, izvali smo brdo kartona od jaja, sećaš, i lepili smo. Bilo mi smo tad lepili, Tim Begore pušta muziku. Yes. I sedeli smo dole na kauču, tada je Nastić izašao tek, još nije došao iz Šazala Kazu, bilo je prostor prazan. I sveći smo sedeli na nekom kauču, taj jedini koji je ostao tu. I ko lepili je bio? Smo, bili, bio ja, ti, Vikler, Ajs, Timbe. Tako, Timbe, popušta muziku gore. Ne znam da li je bio Uce, mislim da nije. Nije, da. I kuca neko na vratima. Ne, pojavio se, oni staju na vratima. Ne, kuca na vratima, ja otvorio. Da, ja sam ga vidio posle. Ja gledam Tonio, vrži Prangiju, a Prangija je u zadnjem položaju. Prangija je u zadnjem položaju, to je prazno. Da. Koliko ja znam. Šta je pitao? Ima nalepnicu kina, ono žuta. Kako je gore, kao? Kako je ton majster gore? Nemam pojma, boli me kura, staj vrati taj plastični pištolj. Šta ti hoćeš? Ajde, uđi unutra. I uđi unutra i ispostavi se da on Bad Copy izda. Njega su oni valjda zvao u program nešto traže. Mi su i Gabriel Ladili, aj pa. I ovo je došao tu revoltiran. I došao dole i kao zgotivio se s nama. Osto čovjek posle s nama ovo. Cirko kao ono, da. Sve u redu. Tamo je svojevremeno i Andrija, kojeg ljudi znaju sada kao LP Duo, da. Zapravo. Da. To je vaše benda, da je prvog. Tako je, da, pričat ćemo i o Slatkom kreku, je li tako? Tako je. On je otvarao galeriju u SKC-u. Da, to je bio jedan veoma, onako, na visokom nivou događaj. Da, stvarno. Ne znam zašto niko nije došao iz tada aktuelne vlasti, ali... Vjerojatno su imali neka preča posla. To je bila jedna... Koridora raznih i tuda. Da, bila neka komplikovana instalacija koja je zahtevala i određen minuli rad. Tako da, bilo je u WC-u instalacije. Čak smo imali onu neku lentu ili šta je već bilo što smo sekli, da se otvarao se WC. Tako da smo zvali novinare. To je bila neka, čak i došlo da neki novinar. Došlo njih 4-5-6, ono. Da, i on je imao ekskluzivnu čast da otvori tako da je bilo ovako, svi su ulazili da slikaju i da vide taj eksponat koji je on proizveo
U šolji, prepuštanje vode, da. Mislim, to svi rade svakog dana. Ne, ne, ali ovo je bilo... Ovo je baš bilo onako specijalno, onako ukrašeno. Ne, moralo je, moralo je da izgleda, da ne, znaš, da ne bude sakriveno, nego da bude tako nekako... Ne smije da nije trebalo da bude izgleda kao da je svakodnevno. Moralo se potrudi, da trpi, da sačeka i onda da pusti. Stvarno... Tako je, tako je. I određeni moglo da stoji, to da bi se lepo slikalo. Čak i bila slika onako prilično živa u radiju. Tako su ljudi prestali gore da on nose klopu i stajalo na zidu, brate, znaš, onako, ti kao sedneš, onda dođeš na radio, kao staviš kao kolu, zagrizeš ovako i kao žvačiš i gledaš sliku na zidu, kao, znaš, onako šolje, veliko, onako jedno, onako, kao ste temeljno govance. I zapravo ceo SKC je bio oblupljen plakatima? Svakakim ovim plakatima koji su se rugali, podrugivali trešu tog vremena. Ne. Michael Jackson crn, Michael Jackson crn, polu beo, beo. To kad su Jungle Brothers došli, izvinim. Jeste, da. Jungle Brothers došli. Seća se koncerta, brate. E, pus koncerta, ja sam sedim, ulaze, brate, na radio. Ja da. Sedim i puštam, ne znam šta sam puštao, da me paja. Ulaze ovako u trash, oni gledaju ovako, šta je ovo? Ulaze, ja gledam, ulaze Jungle Brothers i kao ono, brate, kao, ma da. Kao, da, kao zove me, brate, Jungle Brothers, dolazi odmah, ja, brate, teleport. Trosko, kao ono, medaka. Došli joj varili i tamo, brate, kad su ušli u Blue Sobotu, ona slika sa Michael Jacksonom, full color, kad je bio crno polubeno. I ja kao, uh-huh. Ok, I see you got a Michael Jackson shit. Ništa, oni nisu to skapirali kako treba. Pa ne, ovo se zbunilo, to izgledalo. Pazi, svaki, sve što je bilo nalepljeno, bilo je cezurisano posle. Svako je to dopisivo na svakom plakatu nešto. To su kartoni od jaja. Čak su stajali i moje gaće. To su stajali i moje gaće. Ja sam se zapio jednom. Da li nisam, radio sam nešto par dana za redom, nisam mnogo spavao. I došao sam na radio i u gluvoj sobi sam zaspao na kauču. Neko je vodio emisiju. I ovi su vidjeli da sam ja komiran. Moski je došao. Uvotim jako gaće, podigo i samo ih iseko. Maka se uzas. I zakačio na zid. Ja sam naravno nekom momentu se probudio kao ono, idem kući, idem kući. Znači onako zanosim u stranu i koristim inerciju da što više pređem. I brate, u jednom momentu ja provaljam da mi sve spada, razumiješ? Mada ti to, znaš, kao my ok, tu vuč. Dođeš došao kući. Došao kući, šta je bro? Šta je ovo? Nisu pocepane, nego su lepo isečene. Brate, s kim sam se ja družio? Znaš ono, ja znam da imam nekad neke ono, porive, neki malo onako koji nisu standardni. Da. Ali, brate, ovo nije baš, znaš, nije bilo u opciji. O, meni je jedna od dražih stvari bila na radiju SKC, zato što tada svi veći strani koncerti dešavali su se u Bašti. I onda lagano, Pajsor, brate, iznese mikrofone, razumeš, na terasu i ide uživo prenos koncerta na radiju, brate. I tako, slušaš, brate, sve. I mi smo ulazili na koncerte, dođemo na radiju. I onda sa radija, pogotovo u Bašti kad su bili. Da. Ja sećam kad je Mesio Parker došao, oni su imali probu i ja smo navodili bus koji na kraju nije uspio da se popne gore. Oni su krenuli SKC gore se penju busem. Da. I nisu mogli da okrenu od radija da bi ušli tamo iza i da ostave bus. I oni kao, daj neko da pomogne. I neko je rekao, pa idite vi, bili smo Timbe i ja. I sad gledam ono, ceo taj ekipa koja je bila unutra gleda, sad čeka nas. I kao Timbe i ja, brate, nisam vozio autobus. Kao navodim James Brown u band, kao, ajde kao, ajde kao. I znam da smo posle, to mi je to isto neću zaboraviti, bilo je jako vruće. I mi smo došli na radio da bi sačekali njih probu i onda kao mi izađemo iz radio, najnormalnije kao tu smo na koncertu. Ne. I znam da smo bili na probi, Timbe i ja, i ne znam ko je još bio, bili smo na Moskvi isto bio. Da, na probi smo bili, oni su probali, znam da je bio u crnim Jordankama, bilo je jako vruće, pantalone i košulja, onako lepo, znači skocka sve, fulo, mi smo bili u dresovima nekim, ono, bukvalno vrućina. I znam da kada smo Timbe jako stajali, znaš, ovoj svira James Brownom, ono, brate, znaš, kada je počeo da lomi tu. I koncert je bio odličan posle. Mi smo čušali i probu i posle koncert. I on nikad kaže nešto, već vidim za taj koncert. Možda znamo za taj, nisam bio tu, bio sam u armiji. Je, da. Ti si u čizmama bio, brate. A šta će, znaš šta, to sam se najviše dao ne zbog Mesija, nego Public Enemy je tada trebao dođe 2002. Moskve su izbacili iz backstage-a. Ovi obezbeđenje. On je ušao, izvinjam što te prekidam. Mi smo bili na koncertu i Škabo nas je uveo dole, brate, u backstage meni i Moskrije. Da, jeste sindikat su nastupali pre Publika. I Moskrije je bio nekom šorconom teniskom, Duncanovom dresu, i ušao je onako, bio im dosta više od svih njih, i bio je sa ovako držao palčeve. I u jednom trenutku, znaš, on je ušao i on neko se osjetio ugroženim, zato što on bio pojao ovako za sebe i kao, možda izađeš, i onda ga je posle Škabo vratio. Znam da smo bili sa ovi Flavor Flavom i čak Dijem smo pričali baš tu, ono da je Moskri bio ono... Ja bio u Askari, nisam mogao da dođem i i ujedno nisam ni Mesio Parkera, da smo posle uhvatili koncert Mesio Parkera u Domu sindikata 2008. godine, bili nas dvojica, Una Bičarka i Jugoslav. Čekaj, što bili JB's?
Mesio Parker, Messi bila je ova njegova pevačica. Jeste. Ovo što je preminula pred dva dana, ne mogu se setim kako se zove. Pred dve godine preminula. Koncert je bio... Da, to su... E, ali znaš što je simptomatično za to? Naprimjer, bilo je na Tašmajdanu, ako se sećaš, Commodores, Earth, Wind and da. Fire i... Temptation. I Temptation. Čekaj, to je nekad 2005, 6, ne, 8. Ranije, Moskri bio 2004. A 2004. Moskri bio više od zajedno. Ili možda 5. Pazi, mi smo tražili kartu, nismo mogli nađi mu nigde kartu. Znači, pazi, Commodores, Temptation da. I... Ja bre vidu novinu. Earth, Wind and Fire. I, brate, dolazi u besplatna karta. Brate, Taš praza. Ja bre, ja u novinama, u Blicu delili karte. Bilo zove, ko ima, ko može, brate. I joj zovem, ajmo bre, ko imam kurac, idemo da vidimo. Na koncertu, ako je bilo 150 ljudi, pa, 200. A više je bilo na Bini ljudi nego na koncertu. Brate, više on Temptation, ne Commodore si sviraju, Papa was a Rolling Stone, brate. Live, original band. Temptation, već su... Nisu bili, da. Jesu i oni kompletni, ali Earth, Wind & Fire već nisu. Da, Earth, Wind & Fire nisu bili, da. Tri nova pevača. Tri nova jebača. Vrište ove matorke, oni još se popeli na high heels, man. Znaš, kakvi su protivni. Znam da su prolazili kroz masu i ovako da smo nešto išli, da smo se ovako išli u susret nama Oliver Mandić, onako bio element i sam rekao, nešto je promulo, da se pomerimo. I mi smo ono kao, Voske kao, rekao, da, daj se opiči tamo. A jeste bili na SKC-u 2003. kad je ubijen Đinđić? Ja sam bio u vojsci tada. Ti si bio u vojsci. Znam da su spustili zastavu na pola koplja, rekao je potporučnik Petrović Dejan, danas domine, danas mice, šah, karte. I mi kući, brate, lepo, ono sneg do ovde, zastava na pola koplja, nema aktivnosti. Eto, ne mogu kažem da je to dobra strana toga. Nisi bio tu kad su uhapsili. Ne, ja sam bio preko, danas sam svratio na kratko, pa sam imao neke obaveze, on sam ja ostao, Vikler je ostao uveče. Da. Vikler je ostao uveč i ne znam ko je još bio. Vikler Đura i Vikler su bili. Da. Što je bila kombinacija za vrlo zanimljiv program. Da, pa što on... Dobro, Vikler. Njima su upali, a tako kad je bilo nešto prebilo. Pa da, oni su puštali muziku, pošto je svuda bio Dan žalosti. Tako je. I, i onda su oni bili u fazonu, nećemo mi da bude Dan žalosti, mi proglašavamo festival tuge. I onda su, da. I onda su počeli da rokaju ono njegovo zeleni talas i šta već, razumeš? Brate. I Vikler se uključivo kao freestyle neki i bio je moment kao duša čoveka, pokojnika je 40 dana obitava tu okolini ko vidi kao Đinđića u dušu neka... Umriću najgorim mukama. Nešto tako ne, je bilo. Ne, ću ti koma, nemojte udavim u šolju. Nešto je tako bilo, nešto nenormalno i samo im je upala, upala Murija u neko doba i pokapsila. Maska rada, ono. Ovi, upali sa maskama. I pohapsili ih, da, i proveli su noć, lepo je, mislim, 29. ili tako nešto. Ne mogu da se setimo, znaš. Sad ne znam da li možemo da pomenemo epizodu kada je Timbe... Uf. Šta bre? Evo ovako. Bili jednom u jednom avionu, jel te, jedan Moskri, jedan Eufrat, jedan Timbe i jedan Mikri Maus ganac. I sad ne znam šta je to bilo pre toga, ali znam da je Timbe overio i da je ekran se sve ispalio. Šalim se ovako, ja sam došao na odsustvo iz vojske, mislim to nije neka bitna informacija. Imali smo nastup, taj SKC pravio festival na Kolosu koji nije bio na ovom mestu. Ne, nego je bio i na Makiškoj strani. Na Makiškoj, ne sjećam se. Bile su bičarke na travi rokale kao predgrupa, ali ne znam, nisu predgrupa, ubile su. Bili su top formi, baš je bio nastup, sačuvaj Bože. I mi dođemo mladi, ono željni, naravno polomljeni, puni snaga i alana, razbijemo nastup, odemo, potrpamo se u kola, vozio tada Eufrat, Škodu, Oktaviju, karavan, odemo gore na Petlovo brdo, u McDonald's. Da. Sedemo ovako i sad Moskvi vadi hors, mi ovdje smo bili up high, brate, evo. Kao aj sad malo se spuštamo, mislim, nemojte to, deco, radite kući, niti van kuće, nikada to je. Ja te samo slušam. I, brate, uzimamo, to bio kurs jako po taj neki sačuvaj Bože, mislim, ja ne znam, ovi ostali znaju. I uzim Moskvi da ga cepa ovako, Timbe ovako, kako bio na suvozačkom, ja sam ovako se okrenuo, ovako pijen, ovako, i Moskvi vuče zmaj ovako, zagrncne si sav dim kod Timbe te u facu, Timbe, ovako. Tu! To je to! Znači, nije prošlo, kako i snajpera, kako nije prošlo 43 stotinke, bukvalno sam. Znači, kao i snajpera. Glavom u airbag i nisam ga video, naš, budnog, ono, otišli smo bili kod Nebojšine kule, tamo smo izbacili one stolice, lezu Timbe, ono, virim u noge iz kola, kao da smo ga pljasnuli, ma ne mrda do kuće nije, to je
To ni Hollywood nije video, majke. A ta bura kakva je bila, pa Jack Nicholson bi pao na dupe, ono, sačuvaj Bože, ne do Bog, ne ponovilo se nikad Novim ulicama. Strašno, vrati, taj, tako, u prevodu SKC i ono što se dešavalo u prostorijama SKC, oko samog radija, u samom metru, je uspelo da obeleži celu jednu generaciju ono, izvođača i celu jednu generaciju mladih koji su kasnije postali kreatori kulture koju danas živimo. I sad, puno stvari koje su danas mainstream, tada je ono, bilo na SKC-u kao jedno žarište koje je slušalo ono, ni pola Beograda, ne znam koliko je SKC dobacivao. Da, nije pa krugu dvojke, ono, da, kapiram krug, do Orlovače i taj krug nekako je ovako. Da. Ja, on je imao, čekaj, da li imao nacionalnu frekvenciju tada? Ne, tada nije definisano. Nije definisano. Radio SKC je izgubio frekvenciju kada je krenuo definisanje toga. Tačno, da, da. Jer to je bilo neka propozicija, nešto da državne institucije ne mogu da imaju frekvencije, ali tako nešto je bilo, kako si kulturni centar, ne možeš da imaš svoj radio, ne znam baš koja kombinacija je bila, ali tom uredbom 2006-2007. Godine je radio SKC ugašen u suštini. Da, kogod da je ugasio, želim mu ono, sve, želim mu sve momente na porno stranici Pornhuba. Ja ne gledam tako, zašto mislim da sve stvari imaju rok trajanja, u smislu da imaju svoj život, i da je to umiranje isto deo tog procesa, je li ono poslužio svrci? Radio je on još neko vreme, možda još dve godine kao internet portal. Ali nije to više bilo to, znaš. Izgubilo je to, ne postoji više. Ja, pazi, to je dobro bilo, zašto ti po gradu kad se vozio, ja uglavnom sam, to je bilo 107,9. Znači, glavno ti je vrlo lako iznalo, smeo si se i znaje, meni je bilo da znam ko je tamo trenutno, razumiješ, da te svratim. Pravo ti kažem, izvini što te prekrije. Da, to što si krenuo da pričaš, da ja sam utisak da kad nisam bio na radiju, da kad nisam tamo fizički, da nešto propuštam. Zato što ti prođeš i dole, ne samo radio, nego zgrade, gde su bili ostali bendovi, ne znam, tad je bio Jarboli, ne znam ko je bio još, Rambo, Iceburn je bio, i to, Nastić, znači ti konstantno si negde dole i generalno si učio neke procese, da, kao da, kako se radi nešto. Ko da mi je kuća rodna, šteta što se ne radim noću. Samo što ovo je radilo noću. Pravo ti kažemo, nedostaje mi mnogo. Da, da. Mati i taj manje, SKC nije samo SKC radio, mi smo tu imali prvi koncert naš solistički u velikoj sali, pa onda u maloj sali koliko hip-hop događaja. Sve se to izgubilo. I nebitno je, tu samo provodiš vreme kogod prođe kroz taj kulturološki centar, ti si upoznao tu naš popularne i ono znamenite ličnosti tog vremena, stvarno mi koji smo ono tek bili na početcima karijere. Ne. Što je za nas bilo stvarno, bili smo malo starstruck ono kad vidiš tako neke ljude, ali brzo to prođe zato što vidiš da imaju istu strast kao i ti, znači klinci, izvini što prekidam, klinci ne kapiraju stvari koliko je SKC kao ustanova doprinao kulturološkom vozdizanju Beograđana. E, ali to je to, kad nema, on je imao komercijalnu vrednost, nije imao, znaš, kako ti kažem, da. Ali dosta uradio, znaš. Dosta uradio. Nije bilo love, brate, to je vrlo... Ali niko ne bi sad držao neki prostor TV, radio, tako da nema... Da nema finansijsku ono podršku. Da ne može sam sebe da izdržava, znaš. Znaš, tu nije bilo reklama, naš marketinjsku tijelu. Kaže, nema zdrav finansijski ono... Ne. Mislim, to je, znaš, nešto što je bilo tako eksplozivno, nije moglo da traje na taj način 15 godina, znaš, to, ta mala epizoda, koja je to, 2001. recimo. Pa nekih, recimo, 10 godina najviše. Znaš, ne, on je u 90-ih počeo da radi, tako? Da, ali kažem, on je u ovoj postavci, znači, Juli je bio 96. recimo, tu, i tu su pičili neki narodnjaci, ne znam šta je sad tu bilo, i onda su neka dva diska, ono, Sting i, ne znam, Prince išli na repeat, ono, 99. 2000. I Vlada, mislim da je tu prvi ušao... Daj kao da uradi... Daj kao, znaš, nekomu je dao, da li mu Timotijević dao ili komu je dao kao prostor, uđi unutra i počeli su tamo da prže diskove koje su prodavali, valjda, na tezgama ispred. Ispred, da, oni su bili prva tezga dole do penjenja. I pravili su playliste i onda je ekipa iz dolara ušla unutra. Mm-hmm. Je li tako, vrat? Ne znam, ja imam 5-6... Moguće. Jeste, ekipa iz dolara je tu došla posle. Moguće, jeste. I onda su oni imali i kao tu paz školu su posle. Da. Zipa Đole. Pa da, imali su paz školu. To se Zipa Đole u Americi, ono, Garab Family. To je od kako se paz škole ili dole, kako se zvao, dolar. Dolar. Da, to je bilo četvrtkom je bilo tu izgibenija. Moskvi, uvijek ga vidiš pijanog, brate, ide po... Isključuje muziku, mnogo muziku. Vikre, Rahmani što su radili tamo. Da, to je. Vete, ja imam utisak da ono svako večer je bilo totalno drugačije. Da, četvrtak je bio specifičan. U četvrtkom je dolazilo najviše ljudi, bukvalno.
To je bilo, da, Vikler je tada bio MC na Drum & Bassu i oni Rahmani su tada... Lomili su njih dvojica. Da, da, da. Iz Toksiki, ne znam sam. Da, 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 Kodeks, ono što je bio i... Fejz. Da, ovaj... E sada, nakon, nakon radija SKC, mislim, aj sad pre toga, sad da se vratimo malo na, na Moskrija. Mm-hmm. Ovaj... Moskri umire 2005. 25. augusta, beš, ali tako? Tako je. 25. augusta, on je imao tada 27 godina. 28, nepunih. On je... nepunih 28. Ovaj, njegova smrt je zapravo jedna prekretnica, može se reći, svakako u domaćem hip-hopu. Ovaj, vreme koje je usledilo nakon njegove smrti i ono što njegove liki delo koji su sad ovekovečeni u legendi, on je, mm-hmm. on je doslovno legenda. Tako je. Ovaj, na neki način je besmrtan. Stvorila je tu romantizovanu sliku Moskrija kao, znaš, ne znam kakvog ono junky lika, ali zapravo on nije bio baš takav kakvim ga klinci zamišli danas. Da, bio je dosta kompleksniji. Moskri je intelektualac, jedna od najintelektualnijih osoba koje sam ikada upoznao. Čovjek koji je bio naš, da nije bilo društvenih mreža i ti gluposti, da je čovjek čitao knjige, pisao. On je u stvari pokrenuo celokupnu tu, razumeš, pisanu mašineriju prti bega, kako to treba da se, u stvari, da se prezentuje. Čovjek je bio sportista iznad svega. Da. I što završavao, mislim da je završio ovaj sportsku akademiju. On je izašao na ATP listu, svi koji se bave sportom, pogotovo individualnim sportovima, znaju koliko je zajeban podvig izaći na takvu, među tako odabrano društvo. Maka i ne znam koliko hiljada bilo na toj listi, on ipak izašao na tu listu. Svojim zalaganjem, svojim svakodnevnim treniranjem, svojim odricanjem, razumeš. E sad, u tim godinama, tenis je bio ono sport koji niko nije pratio ovde. Da. A retko ko je se bavio njime, jer je to i skup sport. Teniska kolonija je bila i tekako mala, svi su oni znali, ono, od 10 godina do 25. svi se znaju. Tako je on meni rekao za Novaka Đokovića 3-4 godine pre nego što je Novak Đoković, uopšte se, ono, saznalo se za njega na širom, ono, na širom ovaj području, rekao mi je ovako, ja sam njega pitao, znaš, ne umi nekog tenisera, ono, posle Bobe, ono, i moj Vemić, i ovi, tu stalno su 300 i neki, ono. Ne. Boba bio najlepši, ono, najbolji je bio u tome što može pojede prase u trku, razumiješ? Da, da. I to prase kad trči, ne on. Hvalijamo nekog, brate, on, vidim, ti se baviš tim tenisom, brate, ne znam nikog, znam tvoje ortake ove što, brate, su tvoji teniseri, i on kao ovako otvara časopis tenis, koji je, i ovako gleda ovako, e, vidiš ovaj? Kažem, neki Novak Đoković ušao na ATP listu, 500 i neki. E, kaže, e, taj će bude strašan tenisar. Tako, kunem ti se, to mi rekao. Biće strašan tenisar. Nije mi rekao, biće najbolji. Biće mnogo dobar. Jer on njega znao kao klinca, naš dolazi, on, brate, dođe prvi na trening, plače tamo, odlazi, posljednji, razumeš, pakuje svoje stvari, ono, kocka, fanatik, razumeš, on je prepoznao. Odmah da će on biti veliki igrač. Umre Moskrija i posle dve godine uđe u top 20. Rekao, ne verujem šta se dešava. Kao on je bio i teniski trener, zapravo. Da, ujedno je naš potencijalni stručnjak teniski. Ja. Čovjek koji se bavi tim sportom. Ali ne samo tenisom, brate, bio to koji je znao da. Sportu. Ja sam celokupnom sportu. I ne znači, samo sportu. Ima moment da stanu ovako zažmuri i baciti neke informacije, brate, sa detaljima. Na fudbal, košarka, hokej, sa hokej na travi, NFL. Ne. Znači, to je stvarno sportista u ono, multikompleksni. Pre interneta. Tako je, pre interneta. Da, da. Druga stvar, čovjek koji je izuzetno bio, imao istančan smisao za kulturološke vrednosti. Film, muzika, pogotovo muzika. Njegov ćale nije ko moj, naš moj ćale, radnička klasa, ono, brate, ono, koji kurac znam, brate, šta je riblja čorba, malo roki i samo ćirilica cepe. Kao rep, ba ti jebe mater. Njegov ćale bluzer, brate, znaš kakvu muziku slušao, ono, kolekcija. Ono, da, mi smo samplovali njegovu kolekciju. Da. Uzimali smo mu disko i pazili da ih ne to su ono bossa nove neki, ono, znaš, tolašće vreme, nemaš pojma, tele, on, čovjek, baš predan bio tamo. Tako da je on imao odličnu podlogu da se, znaš, razvije u tom nekom kulturološkom smislu, znaš, od početka. I što je, znaš, dosta uticalo i na nas. Ja sam 4 godine mlađe me, pogotovo ja, smo svaki dan provodili zajedno, smo iz istog kraja. Znači, on tačno je znao u kom pravcu hoće sebe da izgradi kao kulturološko biće.
On je zapravo bio negde ono idejni tvorac Spretija. Da, da. On se baš složi na taj beogradizam, taj najurbaniji, ta srž, razumeš. Da. To što drugi nemaju. To što je jednostavno karakteriše ali Beograd. Ali nije spobuda kao... da je bolje i to, nego ga je zanimljivo kao fenomen, znaš. Ko Stray Jackin, brate. Ne, imao je te naš unikatne beogradske fore, taj humor, brate, što nema, ne može niko ni da plagijatiše. Nema šanse. Da. Niti da pokuša, to je jednostavno, ali tad bilo... u tom vremenu na tom mjestu. Da, to sam te kažem, vreme je bilo čudno tad kad mi je isto. Jer on je 77. godišnje, on je bio i roker, i punker, i reper, i bluzer, i sve. Sve, da. Razumeš? Današnji reperi su uglavnom dizeli malo naši, mislim samo da je rep, tako treba. Ne, treba poznaješ, brate, sve muzičke, brate. Pa da, pa tako i nastao, zato što kad su u Americi, sam gledao dokumentarca, kad je bilo to 70. godina, kraj 70. Da su krenuli da ukidaju u tim getovima te muzičke sekcije i ostale stvari, oni su bili potkovani tad. I onda te novije generacije kao što su RZ su koristili instrument, u stvari im je bio, sekli su sample sa ploča. Su stavljali, oni su tako su u stvari obrazovali, su slušali i tako iz toga je nastalo iz želje. Ne znam da sviram, naći ću način da se izrazim. Ali nebitno to što je on čovjek imao naš... istančan smisao za neki kvalitet. On je pre svega bio tako darovit pisac. Duhovit pisac. Da. Naš. Mnogi su depravo, ono, naš. On je bio parodija. Da, on je bio, kad je bio najzanimljiviji za slušanje. Imao takve, njegove dileme sa nekim problemima su bile tako zabavne za gledanje. Njemu je bila muka, njemu je bilo loše. Jer on kad krene i vidiš njegove dileme koje su bile onako duboke i gledaš znaš, kako on rešava to u glavi, kako slaži. Nama je to bilo zabavno. On je bio zabavan, bio smešan dok to govorim. Mislim, bio duhovit. Da, bio duhovit lik, ali u stvari, znaš, to što kažu, sad clown. Aha. Ali nije on bio tužan clown zato što je takav po rođenju. Mi smo doživjeli tako breme, i to vreme, znaš, gde si morao jednostavno da probaš sve te loše stvari koje te upropašćavaju. Neko se pogubio u tome. Neko je to sportski prihvatio kao neki samo lubrikant za realnost. Sportski. Da, on je, na primjer, to mnogo ozbiljnije shvatio. I mislim, retko oni najtvrđi likovi nisu imuni na takve iskušenje i na takve, tako da... No to imam, znaš. Mada je se on odlično borio sa tim. On nije umro od toga. Način na koji je on umro. Ljudi misle ono verio. Nije overio. On je legao da spava samo. Ubukao se u pidžamu i legao da spava. I nije se ni probudio. Ne mogu kažem, probudio se mrtav, ne može se probudiš. Da, pričat ćemo sad malo o tome, ali bih pomenuo pre toga projekat Slatki krek. Da. Hell je. Jesu oni objavili nekada nešto? Nije Moski Slatki krek, Prti BG. Prti BG Slatki krek, pardon. Nismo, znaš šta, oni su krenuli da budu kao bend za nastupe nama. Aha. Tako smo se dogovorili, oni su bili, to je duboko ilegala ekipa bila i oni su bili pored nas, u tom, mislim, iznad nas, tako. Bili ne, mi smo poslije bili tu, u tom prostoru. Gde? Gde je bila duboka ilegala prvo, sećiš? Ono pored radija. Da, prvi, da, to, prvo, da, bila je to jedna pomoćna prostorija. I uglavnom smo se mi tu krenuli, družimo i oni su svi bili u fazonu, ajde da sviramo, da radimo tako, da radimo live. Ne znam da li se zna da je populacija ipak malo, da li je upoznata sa njim, oni su ipak imali jedan fantastične projekte, fantastičan bend, ono. Mene Šonegrad, pevač duboka ilegale i neodoljivo podsjeća, ono, pokojnog Nešu Leptira. Sjene tome gestikulacijom, taj blesavi vokal, da znaš. Da. Stavit ću ja u opis videa svemirski traktor, ili tako nešto. Da, ljudi mogu da čuju duboku ilegalu, da znaju o čemu se radi. Da, i ne samo svemirski traktor, imaju oni još nekoliko stvari. Da, stavit ću jedan. Da, vidjet će pa čići. Stavit ću jedan, pa neko onda naš vide dalje. Obići ih već internet negdje, da kupe traktor. Šonegrad, koji je tada u tom bendu bio vokal, kod nas svirao gitaru električnu, basista Biftek i Andrija iz LP Dua, koji je klavijatur radio. Mi smo imali smo bubnjara u početku Đoleta, on je bio predavao na muzičkoj akademiji ili na nekom fakultetu. On je već preminuo, on je preminuo pre 3-4 godine. Zamenili smo ga posle ne znam kog vremena sa Nebojšom, Neba iz grupe, on lupa bubnjara u grupi Šaht. I odradili smo sa njim prvi koncert, taj solo koncert, solistički u SKC u Velikom, koji je isto bio nereklamiran nigde, ono, na radiju SKC smo radili audio reklamu i smo šta? A4 plakate. Mi smo lepili A4 plakate po hudu, po gradu. A4. A4 crno-belo. Napravili smo nešto i šta, ideš na ovoj foto... I opet došla puna hala. Da. Znači, mislim, puna. Imali smo neke kombinezone, napravili smo dukseve za tu priliku, to su oni bili teget tamno,
sa belim ode Prti BG. To je uradila Tatjana Tatalović, da. Ako sećaš. A oni su bend nosio zatvorske kombinacije. Zatvorske oni kombinacije. A probe su bile, ja sam bio nekim probama negde na Slaviji. Tako je. Jeste, ko, da. Živče. Ko Živče u studiju. Živče. Da, ne znam da li Živča držao studiju ili onaj da, Vlada. Da, nekako da. Kako se zvaše, da, da. Bio je studio dosta ovaj, slabijeg izgleda i kvaliteta nego što je... Sada, da. Ne znam ni sad kakav, ipak je on renoviran pre 10 godina. Znam da nam je, imali smo tu probe, ono, ludilo Moskvi, imao svoje momente, ono, i svakake, ono, grize mikrofon, grize gitaru, jede, gura mikrofon u guzicu, ono, mislim, punk, totalni. I onda me čak i policija upala, ne znam, tako. Iii, da, da, da. Ispali inspektori, nešto su nas tu, malo smo radili kate i vežbe i stezanja, ali dobro, nisu nam ništa našli. Toliko. Da, ovaj, kako je izgledao trenutak, kako se sećate trenutak kada je gde ste bili, kako ste saznali da je Moskri umro? Ja sam bio kući. Došao sam ovaj, s posla, radio sam tada u RTS-u, radio sam kostimografiju. I ono je, znaš, nije bilo, hip-hop je bio underground, nisi mogu zarađuješ pare kao što danas ovi dođu. Brate, uzimam 3-5 soma. Znaš, treba, mora prvo se setiš na ove koji su prtili stazu da bi ti mogao posled upadneš i kao, ne. Da ne razmiš o tome ko je tu stazu napravio pre tebe. I ovaj, šta si mi pitao? Can you repeat the question? Can you repeat the question? Gde si bio? Kad da, bio sam kuće, došao s posla. Bio sam prvo kod ortakinje, ono, sedeli na što smo bleli. I dođem, vidim, zovem Moskrija. Nije on imao mobilni, možda imao, nije mi se javio. I ja odem kući, odspavam. Probudim se, vidim da imam nekoliko propuštenih poziva sa njegovog fiksnog telefona. Zovem, javi mi se otac njegov. I ja rekao, dobar tu, dobar da, on kao... Saopšti mi to, jest izuzetno nekako staloženim ovaj, glasom. Davor je preminuo. Znaš ono, kako može čovjek da reaguje kad ti neko kaže tu neku zastrašujuću istinu. Prvo mora ti ponovi jedno, dva, tri puta. Mislim, to sam već krenuo i da živim u nekoj polusvesti. To je šok veliki. Znam, sam krenuo se valjam nešto po podu i da sam u istom trenutku izašao na basket. Jer meni je košarka ventil. Sve da. Teške trenutke kad sam imao nisam, znaš, morao sam da idem tu da i fizički izbacim. I silazim dole, bukvalno kao u nekim filmovima, sve mi se okreće, sve mi se manta, kao da nije ovo moje telo, prilazim i ortaci pričaju mi, ja ih ni ne čujem šta mi govore. I jaš, tu sam ja saopštio šta se desilo, svi su već bili smoreni, znam da sam zvao Eufra, taj dođi i ono, molim te, ono, znaš, i on je došao, otišli smo do njegove kući. Da, to je bio najgori moment. I bio sam tijelo, u sobi je bio, pandur je stajao tu ispred, nisu mi dali da uđem u sobi. I bolje što mi nisu dali da, uđem u sobu. Da, možete bolje, ali mi nismo videli. I to je to, nema šta ostalo, sve se zna već, sahranjen je, kremiran je, položili smo urnu na novom groblju. Nas dvojice su spustili, što kažu. Da, nije to baš neka, nije sjajna priča kad, znaš, dva ortaka spuštaju trećeg ortaka u rupu i vidim, znaš, u formi pepela. A i to je došlo u momentu, bukvalno kao on udarac u pleksu, zato što smo mi tad već imali snimljen drugi album, to je bilo, i onda smo imali, spremali smo treći i nekako smo znali šta treba da radimo. Znaš, kad dobili smo taj neki, publika je prepoznala, reagovala je na nas, razumiješ, jednostavno, i mi smo vidjeli, da, evo, hoćemo sad da radimo full, ono, do kraja, punim gasom. I to ono se desilo ti kod Chicago Bullsu, da ne daj Bože, naš Jordan da je otišao na početku karijere. Svi su nam govorili ono, a pa to je to otprti, a nema ništa. I mi izbacimo treći album koji je najbolji, po meni. Tačno tačno prepodne. I mnogima kažu, tačno prepodne, baš ono... Ali trebalo mi vremena. Trebalo nam vremena, mislim, da se sastavimo. Znaš šta, bili smo mi... Ja nisam ni komp palio neko vreme. Bili smo i mi mlađi dosta, no 16 godina od sada, 15. Da. Pa nekako nisi ni mogao tu tragediju da prihvatiš na način kao bi, kako bi, na primjer, sad u ovim godinama. Nekako... Sigurno teže. Nema, znaš, nisi ni toliko emotivno sazreo da možeš da prihvatiš tu, da sagledaš tu tragediju. Ne može niko, to i sad. Možda i bolje tako, razumeš? I ljudima i sad kad se desi traje ono period je dodao. Da. To su stvari koje... Možda je tako i bolje, jer mi smo, znaš, dok sam se opasuljili, već smo i, znaš, i stasali, i očvrsnuli, i prihvatili to da tako mora, da je to od Boga jednostavno, da moraš da igraš tu igru koja ti nametnuta. E, ali se redovno sećamo, na primjer, kad imamo odlične koncerte, na primjer, kad smo, ne znam, u regionu, i kad je baš dobar koncert,
neretko se setimo ono u backstage-u kao evo ti deli, znaš, ali neka doza onako brate ono, znaš, šta bi kako, bilo tu? Ali ja znam da bi on to njemu bi najviše značilo, znaš, on je ne znam, mislim da bi baš osetio sad ovo i da bi mu prijalo sve ovo. Ali pitanje je dok li bi to otišlo, znaš, njegova je smrt nas stavila u besmrtnost, njega pogotovo. Da. A da je ostao živ, Boga pita gde bi to išlo, u kom pravcu. To niko ne zna. Znaš, da, niko ni ne bi, možda ni mi ne bi se ono brusili kao izvođači individualni, tako, možda bi se raspali. Mi smo se zbližili nas dvojica u tom momentu. Da, i dalje radimo muziku za zavet, ne za lovu, nego što nam je ortak ostavio manet, njega da ispuštujemo prvo, a nama što ostane. Da, znaš kako? Što drugi ljudi ni ne znaju, znaš, ne daj Bože niko je da osjeti. Uvek kad pomisle njega, na primjer, setim se Nigora. Nigor je imao jedan od retkih koji imao tu tragediju, izgubio oba člana benda i da ostane on sam. Oni su tad isto bili, znaš, krenuli su... 90-ih su bili Montenegro, su ono u vrhu mainstreama hip-hop muzike. Da, s druge strane, vaš uspeh je tim pre veliki zato što stil koji ste vi gajili, tekstove koje ste vi pisali, način na koji ste vi nosili sebe, nije postojao ustaljeni model na osnovu kojeg si mogu da kažeš, e, ovo je fazon i mi sad radimo taj fazon. Ne, vi ste imali svoje, potpuno svoje, bili ste kao neka endemska vrsta, ono, znaš, postoji Prti BG i ne postoji niko kao Prti BG. I u trenutku kada ste vi nastali, to je bio takav underground, to je bilo toliko drugačije, to je bilo toliko radikalno. To je bilo toliko radikalno i toliko pogubno postale repere. Da. Razumeš, jer oni više nisu mogli da, šta da traže u underground muzici. I onda je krenula masovna era prodavanja. Su ljudi krenuli, ti hip-hop naši ortaci su iz očeva krenuli da rade neke druge pravce muzičke. Da učestvuju nekim emisijama i nekim stvarima koje su mimo ovoga, koje se apsolutno kose s onim. Znaš te stvar, možda se prilagodiš, pazi, još smo mi radili, nije donosilo lovu tada neku, znaš, niti je, znaš, bilo je, radili smo za sebe, da kažeš, ali imao si publiku koja to hoće, čuje i tako se nastavio ceo proces. Ali, menjala se industrija posle, razumeš, mi smo sticam okolnosti tako uspeli da izađemo tako, ajde da kažem, beskompromisno, kao da smo znali šta radimo, jer mi nismo znali drugačije, znači nismo bili potkovani muzički, nismo znali, mi smo radili da uspemo da se izrazimo, pa ono, kako god izgledalo, to je to. Tako da mi nismo bili pod uticajima, nismo iz nekog prethodnog neke vežbe ili nečeg znanja ulazili u muziku, da kažem, nego smo došli tako, samo što smo imali, što smo slušali neke određene vrste muzike, imali određeno mišljenje. Što si hteo, znači klasično, tako, što kažu Romi, duša. što većina. U kom trenutku vas dvojica počinjete da kapirate da Prti postaje ono što je Prti danas? U kom trenutku ste osetili kao jebote, znaš, postali smo veliki? Da li je postao taj trenutak? Nikad mi se nismo toga vodili, mi smo veliki. Mi smo izuzetno na zemlji skromni ljudi. Taj koji kaže mi smo veliki, taj ono... Ne, ne sumnjam uopšte u to, ne, znaš. Ne pričaju o sebi. Znaš, ne, ne. Mi smo veliki, smo skromni ljudi i ono... A ne, znaš šta, to je distrakcija, znaš. Zato što smo imali sreću da se desi neke stvari određenim redosledom. Zato što nekad te neke te stvari odvedu na drugu stranu, znaš. Previše ozbiljno shvatiš sebe. Kad si mlad, ta ego pomaže. Sad ego je, mislim, nije toliko upotrebljiv i nije dobar, znaš. Sad jednostavno kad imaš neku poziciju, ti treba da daješ nove proizvode, nove, ono, tvoje plodove, što kažu, tvog razmišljenja. Sad je, ne mogu da definišem, drugi su to bolje definisali. Znaš, mi smo radili ono što mislimo da treba. Da. Mogu ja sad da pričam da sam ja to nešto planirao, to moguće da izašlo iz mene u određen, tako, u toj formi, ali nije to bio planski u startu, da sad imamo impact taj, da ljudi tako reaguju, da šokiramo, nego smo radili da uradimo ono što mi želimo da uradimo, nešto bi mi slušali. Da, koja je to spona bila, zbog čega se vaša muzika na taj način obraćala publici u smislu da su je tako primili, znaš, fanovi Prtija su hardcore, die hard fanovi, ono, koji, ono, skoro pa religiozno slušaju vašu muziku. Znači, muzika sama po sebi takva, tabu, zabranjena. Pa i nismo to poverenje zloupotrebili u smislu, znaš, ne mogu kažem da su nam sad sve pesme razbijaju, znaš, ali i dalje nisu, znaš, nisu koketirale sa nečim da bi dobili više publike, da bi bilo nekih stvari, znači nije nam to bilo bitno uopšte, i može to
mislite da ta autentičnost, da to što niste pravili nikakve kompromise zapravo ima ulogu u tome? Da, pa mislim, i vreme kad smo se pojavili, znaš, verovatno kasnije da se to desilo, čak sticajem okolnosti se neke stvari potrefile i ušle su na svoje mesto i prepoznate su bile. Tako. A kad ste prvi put počeli da nastupate ono van Beograda, jo, čekaj, ja se sećam, vi kad ste počeli da nastupate van Beograda, vas je vozio Denko Turović. Pa nije nas vozio, znaš, on je nama prijatelj ovako, pa išao par puta s nama, išli smo sa njim isto na neke zebanci, ali nije da nam je bio official, da nam je bio official vozio. Ne official vozio, on je šampion sveta i Evrope. On je tada bio aktuelni... Bio nam je ortak je bio. Da, aktuelni košarka, mislim, to je... Nije, to je bilo... Da, povukao se, to je 2007. bila, izdavljuši je karijera možda par godina. Pa, to se ovako dešavalo, mi smo se družili s njim i desi se nam zovu za nastup i ja sam fazonao i auto mi... Ja tako se prvi put desi. Pa da, mislim... Bio je auto kod majstora. I on rekao, brate, vozim vas ja, šta, samo mljađi ste smešti tamo, idem s vama. Na isto mesto idemo, da. Mislim... Družili se tada, mi smo njega upoznali preko Kovija, DJ Kovija. A ja ga znam iz kraja, zašto iz Koteža. Da, on je legenda Koteža. Ko je sad veća legenda Koteža, pitanje je, znaš, kao... Pa, mislim, oni šampioni sveta, evo sad Smajlagić, ovo što igra Golden State, on ti je direktno sa koteških terena otišao u NBA, i tu u šampionski tim. To je za film, brate. Golden State Warriors. Otišao tamo i, brate, to je stvarno, wow. Da, ima sad, ima tu, evo, mi smo imali za, pravili smo neki, kao da kažeš, tihi protest pre par vikenda, u Kotežu zbog nekih komunalnih problema i to je bilo samo pevanje. Kanalizacija? Pa da, između ostalog, bilo ima tu još problema i ajde kao mi koji smo odatle i tu je došla, bile Beti Đorđević i bile Nada Pavlović, one su ono jazz dive. Imali su koncert, ja sam stvarno bio... Nada Pavlović. Znači nisam verovao šta gledam. Znaš. I onda gledaš da taka jedna sredina koja da kažeš je margina Beograda, da kažeš, ima dosta ljudi koji su jaki sami po sebi. Znači nisu oni brand, nego oni su... Ne znam kako to da definišem. Ali oni niko nije proslavio Kotež kao vi. De facto. Pa, da, vidiš to. Nobody put the Kotež on the map like they do. Znači, mislim da ne postoji nijedna osoba u bivšoj Jugoslaviji sad koja ne zna za Kotež. Znaš, da, zahvaljujući da, Kotež je da, ja si isto dosta. On je onako baš, što kažu, slatkorečivo govorio o kraju. Pa pazi, ja si jedan od razloga zašto ja repujem. Znaš, moj otac i njegov pokojni otac su bili dobri prijatelji i mislim, ja ga znam bukvalno, mislim, čak imam i sliku da me on drži kad imam godinu dana. I on je nenormalno uticao na dosta ljudi, znaš. I on je u stvari taj koji je probudio ljubav prema repu na taj način. Rep je tad bio... 90-ih ono conscious rap, znaš, svi su bili... Nije ni conscious, nije bilo ni toliko naš vokabularno, nije bio oplemenjen, razumeš se, brate, bilo uglavnom na noti, tako je teško, znaš, nije lako. Kapiraš? I onda su oni 96. 27. album, totalna parodija isprdnja, brate. Mi smo tamo slušali američki rap, meni je, znaš, nisam baš nešto toliko bio zagrejan za domaći, jer još uvek osjećao sam ga kao pokušaj. Da. I oni su izbašli prvi sa tom neozbiljnom tematikom, obradićivali su, brate, pesme, zato se izvali Bad Copy, su uzimali tuđe matrice, oni Miki Boj, pokojni, svi znamo šta je bilo sa Miki Boj, oni koji ne znaju, on je član Bad Copy koji je preminuo 99. godine. Da. I bilo je, brate, ovi su najjači, ja sam bio fan Ice-Tea Grutina, ono, najluđi. Imali smo tu sreću da je moj kum Krofna, koji je gostovao na našem prvom albumu Krofna iz Parizer, upoznao mene sa Moskrijem, išao sa Eufratom u srednju školu, u drugu ekonomsku, koji je se tada družio sa Ice-om. I upoznali smo se nekako, znaš, malo vutra, malo ovo, malo rep, malo... I jednostavno dolazili oni kod nas, snimali mi u Kotež i eto, tako se stvorila se kao neka ekipa. 43, 23? Pa dobro, nisu i 23. Nije 23, je, da. To su Đorđetovi gore, Seven i Vikler, mi smo vamo sa Medaka. Da, Vikler je imao to vreme neku punk grupu, beše zvala se Jogurt ili tako nešto. Pre toga imao Jumba Department, to je bilo isto. Da, Jumba Department, on je bio MC Skywalker. Da, to je. Ali, kakvi su, ono, kakva su vam prva sećanja na to kada je vaša muzika počela da izlazi, dakle, van tih underground krugova, van krugova Beograda, kada ste počeli nastupati po drugim gradovima, kada ste počeli nastupati u regionu, da odlazite u Hrvatsku, u Bosnu, da li je postojao neki trenutak koji vas iznenadio ili koji vam je baš u dragom sećenju, kao, znaš, gde ste se nekako osetili, ono, kao neki milestone, da se pogledate preko ramena, kao ujebote, prevalili smo veliki put, znaš. Pa ima ih dosta, znaš, i još se dešavaju. Još se dešava, ne mogu još da kažem to, još traje.
uglavnom su vezani za binu, ono, znaš, okolo sve to je, ajde kažem, ta buka koja se dešava manje više u gradu, ima samo se drugačije zovu. Znaš, jel, imaš, u principu smo srdačno dočekani gde god da dođemo. Da. Tako da, sa te strane da, ali na bini je, se dešava različite stvari, vidiš ljudi kako reaguju. Gde vam je bilo najveće iznenađenje? Da li je postao neki trenutak koji je bio kao, znaš, da ne možete verujete da ova publika zna, ne znam, sve tekstove ili tako? Meni je bilo Skoplje, MK... Da, da. Bilo nešto 800-900 ljudi. Je, makedonska znači, publika. Znači, svi do jednog su pevali sve tekstove. Makedonska publika me podsjeća na našu 90. E, ja sam, oni su skakali svaka pesma, brate. Ja sam na kraju, mi smo se vraćali, ja sam pobocao sve stvari u publiku. U gaćima i jakni sam se vraćao na smešti. Znaš, po BG... Znači, znaš, kad su me pogodile, sam sve pobocao, znaš. Znaš. Dokumno, svaki tekst od početka do kraja, svi. Znači, ono je žio sam se... Dobro, nije samo tu, bilo je ono dosta, znaš... Pa, to, eto, sad sam se setio, napravo. Ali makedonska publika je stvarno bomba. Da ne pričamo o BG-u, ipak BG je naša kuća, tu se svašta dešava. I najluđi koncerti i najlošiji koncerti. Mada i u ostalim gradovima velikim, u Zagrebu su nas isto, da, imali smo koncerte, ja ludilo. Eufrat je par puta za malo da ostanem solo izvođač. Da ostanem udovac. Da ostanem u romac. E, ali imali smo i maratone, na primjer, odemo na Love Fest, pa sa Love Fest idemo u Pulu, pa iz Pulu idemo za Skoplje, znaš? No, to je bukvalno. Za vikend. Znaš šta, okej, ajde, bombardujemo i te nastupe, sve to naš, već smo i u šemi. Najteže nam pada to, najveći napor je u stvari možda put, čekanje na naplatnim rampama i granicama. I jebi ga, kad te dovate posle nespremnog njih 50, 60, 70, to da se slikaju, ti nema sad, deći, brate, kažu, ja ne može. Brate, ja sam najveći fan. To je ludilo, znaš, to je meni kao dva bokserska meča, ono, mogu nastupam 5 sati, a kad me dovate 45 minuta na redeljku, brate, ono... Ali opet ne možeš ni to da, da čovjek te čeka, platio kartu, došao, da, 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 Boga pita, kako se nada. Fanovi su jebi ga to, znaš. Tu kažu, tu si u njegu... Može malo kisela, molim te, brate, oznojio sam se. Može me. U kom trenutku ste se povezali, dakle, sa splitskom ekipom. Znači, vi ste napravili jednu vrstu saradnje, evo, ono, sa ekipom iz Splita, koja je bila možda najprirodnija, ono, hrvatsko-srpska saradnja, barem kada je muzika u pitanju, posle dugo vremena. E, ovako, ja sam u Split došao prvi put nastupam, Krešo Bengalka je sredio meni i Bvani nastup, je li tako? Ili smo bili s Radovićem pre toga? Ja mislim da ne. Čekaj, stari, ja se obično sećam toga. Ja mislim da je, bili smo prvo ja i Bvana, meni je Krešo sredio meni... Jeste. Da, u kocki. Bilo je nekih stotinjak ljudi nebitno, posle toga je već... Znači, Krešo Bengalka je zaslužan što sam ja, naprimer, došao. Ja i Bvana smo došli u Split. E, posle sad, imali smo i nastup isto u toj kocki, ja i ti. Je li tako? Da. Da, da, da. I više puta. I pesma je nastala, kako se baš zove, zaboravio se? Apartman. Apartman, da. I nastala... To večer kad smo ja i Bvana došli, otišli smo na džem kao session kod njih u studio, oni su hteli da džemaju i da blejmo to, bacamo freestyle. Ja sam rekao, daj bre nešto da snimamo bre, ima nešto ovde da se snima. On kao, može, ajde. I tu je bio, bukvalno postavka je bila, tup, trš, ništa nije bilo u matrici, ja sam bacio svoju strofu i rekao, ajde, nadovedižite se to da ostane nešto, razumeš. Vojka mi se radio matricu, Oreb je bacio refren. Krešo je bacio, kad su mi poslali pesmu, to je bilo... Ja, pa da, uopšte nisam razmišljao, niti očekivao, niti se nadao da će tako da ispadne dobro. Mi smo bili imali smo koncert u Zadru, tad kad sam se ja nadovezao na pesmu, to pričamo, mi smo isto snimili, imali smo koncert u Zadru i ja sam zvao, mi smo avionom dolazili u Split, i onda sam ja zvao njih da nas sačekaju da idemo zajedno tamo. Ili da li imaju nekoga za prevoz do tamo, nešto tog tipa bilo. Znači su sačekali ekipa iz Splita, ono sa 5 automobila, punih ekipe. I da smo tamo otišli u Zadar, odradili smo koncert, pocepali koncert, bilo je toliko vrući, toliko je bilo nenormalno, bio je neki tehno gore na krovu, neke zgrade. Uglavnom, mi smo onda krenuli nazad odmah to jutro, bili smo u kolima Ivo... Ja, ti i ovaj vozač, niko... Da, Ivo je okačio sliku sad negde, tad, koliko je bilo lud Ivo tad, nećemo pričamo. uglavnom, ne brini se Ivo, sedi se. kako se zove, uglavnom... Mi smo date otišli pravo u Split i onda smo otišli do studija tamo. Ja znam da sam imao napad panike u tom prostoru,
to je kocka, to je ispod zemlje, dole nema prozora, ništa. Da. I bi kipa one cigašture kad su uzeli da pušu. E, što je najveće, oni imaju tu neki smeštaj, znaš, ono, smeštaj bez prozora. I kao tu možete spavate, kao dolazite u kuću, spavamo u kuću, da sam bre jebot u logoru u Auschwitzu jebot. Evo, kaj, ovdje vam je tuširanje, ono, tuš, brate, kaže, evo, frut, brate, uđem unutra, ja se tuširam s Kurtonom, brate. Da, da, da. Se obučeš u Kurtonu. Da, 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 kaj, da, da, je bilo šo, mi znam vam radio što. Da. E, i onda smo ušli tu, ja sećam da, da sam, kad su ovi počeli, počeli te cigarsture da puše, da sam ja morao da izađem ispred i pisam tekst, ovi su ostavili otkrinuto vrate i tu sam ja definisuo i izroko i posao oni tek poslali. Pa sad vam je verovatno bolji smeštaj. I onda smo snimili spot, pa, spot smo snimili, jer smo se viđali s njima na, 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 na festivalima, često ono leti. Ne. I onda smo se našli nešto u, u Osijeku, da. Tako da je spot u Osijeku, njihov put Osijeka i Osijek. Onda koncert što se vidi, to je... Da, tad si ti imao onaj gips preko ruku, ali dobro sam. Da, bio sam. Ove, a, da, 20 godina je prošlo od svih ovih, mislim, te... skoro, znaš, god damn, 20 godina je prošlo. Ovaj, puno toga smo ispričali, vreme se značajno promenilo, muzički biznis se promenio, industrija se promenila, ti si se ugojio, brate, smršao si mi nešto. Sad jesam, da. Smršao si mi jedno... 10 kila, sigurno. Sigurno, brate. Pa ne smo se govorili da 10 godina bude on najlepši bend ovo posle... now it's my turn. Tebi dobro stoji brada, a ti si lepo počeo da mršao. Sad ću, brate. Ti si dobro pokrenuo ćelovi. Sada ću budemo ono, brate, znaš kak je ono. Still old, still bold. Još da se vratiš u teretanu, brate. Ej, bio, išao je ono, sam ne znam šta. Ne, mora se vratim, ja sam s Galebom išao ujutru, ono. Pa, to najbolje je bilo. Na mrtvo dizanje, brate. Radnička klasa ujutru. Mi radnici, brate, ujutru dođemo, posle dođe ovaj 12 ko šampioni. Pa da, ovi što, do, ovi što vežbaju kao u sred bela dana ili posle podne, znaš, to mi je ono... Jeli, mogu te pitam nešto? Dok će traja ova misija, brate, moram... Ajde, brate, sad... Brate, mi je dobro, moram, pazi, obukao se lepo, nije dok ću se obukao za tvoje misije. Ako idem na šemu, brate, razumeš, pa da. Lagano, evo, nećemo još dugo. I dobro, si najvlažniji dan u godinu. Da, brate, isto piksi ovdje. Padla kiša, osušilo se, ovdje nema klime, dakle, da znate zašto... Da sam tijel da pitam Mikri, rekao, daj da skupimo neke pare da uključimo. Pa znaš, ali opet ne možemo da uključimo klimu dok snimamo, znaš, tako da... Tako je, da. Tako da problem, znaš, i ovi frižider su isključili isto... A čuje se, urla. Urla, bre, sve kupe ovi mikrofoni, znaš. Još nije tretirana zvučna prostorija i to ti je, znaš, kad skupimo lovu za to biće. Eto ti posla. Ja sam mislio da je ovo ozbiljan podcast. Ovo šuplja ko, brate, ko građevinska mafija, brate. Znaš, s obzirom na to da niste pravili kompromise muzički i da je vaš zvuk ostao prilično identičan, ali pričat ćemo sad malo i o tome, na koji način se zapravo menjao zvuk Prtija i kako se on menja sad na ovom posljednjem albumu, kako ste uspeli da ostanete ono relevantni kroz vreme? Da li je, su postojali ono krizni trenuci za vas kada ste bili u fazonu kao ne znam da li da nastavljamo ovo ili da idemo dalje? Pa... Šti? Ošti? Ajde, može. Ajde, ladies first. Pa pazi, nismo imali baš prave momente onda da ćemo da stanemo da radimo, ali ovaj, bilo je momenta kad treba da krenemo da radimo, pa ja ne, pa krenem da, Miki napiše tekst, a ja kasnim po ovoj, po pizdi. Ja bih ga, bilo je tu sva, znaš šta, ja sam ovaj... Nije normalno se ne sveđaš ja... nekim s kim se družiš. Da, naravno, ne možeš, znaš, život kad te dohvati, kad ti dohvati neke druge obaveze, ne možeš toliko da se fokusiraš na kreativan rad. Da. To je slučaj kod Eufrat, on je dobio, umeđu vremenu išao je, žena mu bila trudna, dobio dete i na fakultet išao isto vremenu. Da, znači, ti si inženjer. I posao je radio, i radio albume, i još imao nekih problema, još imao nekih njegovih problema, čisto njegovih, iz njegovog hira, ali to... Dobre, mi krivre, nećemo ovako da pričamo o tome. Ali sada, ali sada više toga nema, mi smo potpuno novi, evo sad... E, a zvuk što si počeo da pominješ. Napredovo je tako što smo mi polako učili. Vremenom, znaš. Jel, ti praviš kompromise, pogotovo u miksu ili kad smo ranije radili imaš, ne možeš nešto uradiš, ne znaš da uradiš, jednostavno. I ti praviš kompromis, menjaš da bi to moglo da ima neku formu, da ne bude baš... I tako smo vremenom dolazili, tako koliko sam ja vežbao i učio vezano za zvuk, miksu zvuka, snimanju, tehnikama snimanja i ostalo, tako se i nama polako menjao. E onda smo mi dobili tu, da kažeš, neku paletu da koju možemo da koristimo. Znaš, nije bilo samo ono što znam, pa samo to radim, nego se to širilo vremenom i sad što kažemo, imamo dosta slobode da radimo, da se lakše izrazimo i brže. Umeđu vremenu si postao inženjer zvuka. Pa da, to je bilo pre koliko?
Pojma već, 8 godina. Da, i sad kao potpunosti vladaš. Pa da, po principu, ja i radim zvuk za reklame i radim svi za neke filmove. Čuo sam ti i glas u nekoj reklami. Da, daj mi za glasove nekad za reklame. I svoje telo isto daj. Šta će? Kad zatreba. Don't hate me because I'm beautiful. A i kad, sada, u međuvremenu, dakle, počeli smo da pričamo o tome. I počeli smo, pomenuli smo na samom početku razgovora tri stvari koje bih volao da dotaknemo sada u kontekstu novog albuma. Dakle, jedna stvar je da se desili ti žanrovski trendovi, kao što je trap, na primjer, i taj kao pravljanje muzike po kalupu, gde se, to je sad druga tema, muzika doživljava kao roba koja se pakuje i proizvodi u odnosu na sam trend. I treća stvar je tehnologija, proces proizvodnje pesme se skratio. Znači, prosto nekada si morao, kao što si pričao, lepio si čarapu, stavljao čarapu na ovo. Ne, to i da trakamo što si snimalo. I mi kad smo snimali, tad je već taj ovaj proces bio kraće. Mi smo odmah na programu radiš digitalno. Ranije nije bilo toga. To je bilo traka i treba ti imati stručno. Snimalo se na traki, bi su ograničen kanalima. Da, i morao si da imaš bukvalno zanatliju koji zna da seče, da lepi, da. Održava opremu. Da, ali znaš, sada ti možeš na ono App Store-u da kupiš neki snare za 15 centi, znaš, da, ono, to snare koje je neko bradio. Budućnost je to je. Za 10-20 godina svako će imati svoj personalni studio na svom telefonu. Da. Po paternima će baciš pesmu i on će ti isproducira, na primjer, po uzoru na Drea, na ovog, na onog. I to, ka tome stremi sve. Da. I kako se ostaje relevantan na takvom jednom tržištu sada, kada postoji ta hiperprodukcija, kada imamo inflaciju zvuka i vrlo je teško probiti se kroz taj šum. Naš. Da, pazi, reći ti ono što ja mislim. Mislim da ne treba se trči za tom igrom i ne treba se igra, to je igra koja je krenula ono, bez tebe. Da. I to je utakmica na koju ako se uključiš, ono, nisi na svom terenu. A ja mislim da treba da se sadržaj pažljivije plasira, znaš. Sad postoji taj trend, nema albuma, nego se izbacuju video spotovi, čak i ljudi... Spot single. Pa da, ljudi nisu navikli ako nemaju i taj vizualni moment da slušaju samo pesmu. I ta promjena je ogromna bila, znaš. Niko se nije prilagodio odmah, video si, to je godinama trajalo. A svi ti novi trendovi, ja gledam da je to prirodno, znaš, što svaka muzika kad pogledaš ranije je imala neke... Uvek se uspostave pravila i onda imaš ljude koji ta razločeta pravila probijaju, krše na neki način koji nije dobar. I tako se desilo i sa repom, jer je postao komercijalni pravac ogromno upotrebno. On imao, ajde kažeš, taj više elemenata, znaš, ti imaš od oblačenja do, da ne pričam sad, znači milijardu stvari koje mogu da se naplate. I kad industrija uzme, to smo krenuli da pričamo u početku, nešto i da definiše kao nešto, tu postoji određen standard koji oni traže da se ispoštuje, da bi to moglo da bude proizvod. Ti ako kreneš da juriš neke te trendove, a već si, da kažeš, već imaš neku poziciju svoju u koordinatnom sistemu ovom, mislim da sebi ne daš dovoljno dobru šansu da se izraziš kako si ti hteo. Jer ti juriš već negde tamo, produkcijski je druga priča. Da. Znači, ono, produkcijski je druga priča, drugačije se miksa sa zvuk, drugačije, jednostavno drugačije. I tu se prilagođavaš, ali mislim da sadržaj ne bi trebao da prilagođavaš. I vaš novi album... Da, se raspričao. Da, vaš novi album koji se zove... 5+1. Da, bilo je šest. Tari smo se zove... Grams and Noses, pa kao zašto da budemo Amerikanci, brate, daj malo. I onda moj ovaj ortak što je rada spotove Gigi Stardust, bio je izuzetno ovaj, duhovit momak. A 5+1, kao Petar dao 5+1, brate, ovo je genijalno. To je mislim, to. Terminologiju poznaje samo stručno lice. Ja, imali smo još neke, ne mogu se setim, imali smo te kad lupimo. Dobro, pa se smeješ pola sata, bude, radi posao. Da. E, ovo, šta sam teo ti kažem, ajde da se vratimo ovamo zbog ovog celog dela. Da. Za zvuk što si rekao, da je drugačije, to teo i svi prekinu. Da, jeste, da sad imaš, napravili si neke kompromise, modernije elemente u zvuku, a i dalje je to autentično proti BG, ali bih da ti ispričaš o tome. Tako je, pa pazi, razmišljali smo da kako da objasni sad to, rap koji je bio 90-ih kasnije, na kom smo mi odrasli, koji je nas ono, definisao. I 80-ih. Taj zvuk više nije, nema ga toliko, znaš. Sad ti kad kreneš zvuče, klincima to zvuči, jer nemaju, ono, ne gledaju iz pravog ugla, nisu imali to, u početku nisu pratili, pa da imaju neki kontekst.
I sad smo krenuli kao ajde napravimo new school i mi, ali da radimo kako mi mislimo da treba. To je ono što ti kažeš za trendove, znači ne idemo, treba da zvuči novije, treba bitovi da budu drugačiji, treba... I nije da ne može, možete kako lepo. Možete kako, da. Znači, pazi, ja sam imao prvi moja reakcija na trap je bila, brate, ono, znaš. Da. Ali to je reakcija lika koji je već... To je reakcija rockera na hip-hop 86. Brate! On je ni svesen da će taj hip-hop da ga zatvori za sva vremena, da će on morati raditi taj hip-hop da bi preživeo u muzičkoj industriji. I onda znači, vremenom naš vidiš vremenom, kreš, da znači mi moramo radimo trep. Jebem ti! Jebam se. evolucija zvuka. Ipak, to je to. Znači, da biste ostali relevantni kroz vreme i da biste trajali toliko godina, morate da budete, ono, morate da se menjate. Mora da si u toku. Ne možemo da radimo, ono, 4-3 format i mono. Znaš, kao to je izvorno. Znaš, moraš malo 3D i... Mora da pratiš trendove. I ovaj, dakle, album 5+1, šta kažete, 7. jul, 6. i 7. jul izlazi? Pa tako, do 10. jula bi trebalo, nadamo se da ćemo sve što smo zacrtali da ostvarimo. Je li postojala dilema kao, pošto je sada trenutno spot single, single spot, manje više niko ne pravi albume, barem među treperima, da. Možda objave album na kraju kada sve ono izješu, kada streamovi svi pukuju, onda kao ajde za kraj da ga pečatiramo, objave i album. Pažnje, ja. Da, malo se vrati pažnje, ali čisto malo. Da li ste imali dilemu kao da li da izbacujemo album ili da idemo po single? Ne, mi definitivno izbacujemo album bez obzira koliko singlova izbacili. Da, da. Znaš, jer mi nismo takav bend. Nama je ispod časti da samo me se zadovoljimo. Nije samo to je jedan, kako, to je jedan period uhvaćen u vremenu. Znaš, to je period kad smo mi radili, jer mi smo krenuli da radimo ranije malo ovaj album, neke pesme, ali smo sada pred koronu... Definisali ono. Baš onako, jedan put nešto je krenulo da se dešava i sedeli smo, imali smo elana i svega da radimo. Da. I baš zato mislim da albumi kad se rade, oni su bukvalno slikanje tog perioda, ono, i kakav ti je glas i tvoje razmišljenje u tom periodu. Kakva je komunikacija između saboraca, jel te, između... Da. Ali da, zašto što ne idemo na to da sad izbacimo spot, zato što će za dva vikenda da krene letnja sezona, znaš, nema te kalkulacije tog tipa, nego smo radili jednostavno da sebe izraziš, znači, uvijek imaš ti taj, kako se to kaže, taj rizik da te neće shvatiti, znaš, da. Uvijek imaš kod bilo kojih ljudi, muzičara koji si gotivio da napravi album ili neke pesme koji si kao, brate, dobro, ali... Jednostavno, znaš, uvijek se bojiš toga, kao muzičar. Ajde, bre, kraj više, bre, pa šta je ovo, bre? Dobro, znači... Pa minimaks je 3 sata trajao, bre, a ne jedan termin. Da vidimo, smo počeli da trokiramo. Da, okej. Samo još za kraj, hoćete izbaciti uskoro spot koji će kao najaviti album neki, to snimate sada? Hoćemo, sutra snimamo. Sutra snimamo spot? Sutra, da kažem, lokaciju. Nećemo da kažem. Ne dođu ljudi, pa ne, ali sutra neće biti podcast, bit će kao petak naš. E, odlično onda, bro. A ti vidiš live? Onda snijemo sutra spot u 29. novembra stanici. Dođite, ako smete! Šalim se, idemo tu u lokal, ovaj jedan beogradski, zove se Strogi centar. Snijemo neki, kolaboraciju sa Ajsnik Rutinom, sjajna pesma. Posle toga imamo još jedan spektakularan projekat. Neću da otkrivam ništa šta će biti na tome, bit će stvarno nešto neočekivano. I jako... E, a ovaj, za pesmu sutra, ovaj, sad večera snima strofu, tako da. Sad snima strofu. Da. Snimamo ga već 5 meseci, ga cijemo, ali znaš kako, čovjek se preselio. Kad mu hoće, hoće mu se, kad mu se neće, pa ne može ga natirati. Ajde, moraš snima strofu, rekli, ovi će na zatvoru, u zatvor, ako ne. Kaže, evo odmah, dolazim. Okej, novi Prti BG, 5+1, početak jula meseca, 6. i 7. jul. 17. jul. 17. jul. 17. jul je promocija u KST-u. A, to je, promocija u KST-u. Sve informacije ćete dobiti verovatno blagovremeno. Hvala vam puno što ste bili, stigli smo do kraja, najzad. O, hvala. Ja bi na kraju samo otpelo. Gale, o televizor. Ako nama tatar. Bakalar. Bakalar. Što si nas ugostio. Hvala vama puno, zaista. Toke godine se znamo, godinama nismo sjeli da radimo intervju, pa znam još od Metropolis dana. Da će Bog još mnogo, mnogo godina da surađivamo i svrati na gajbu kod mene, znaš kako je komotno, široko. Sve znam, brate. Sve znam, hvala vam puno. I samo za kraj da podsjetim sve koji nas gledate, to je slušate. Možete da podržite naš kanal jednokratnim uplatama na PayPalu, možete da nas donirate mesečnim pretplatama preko
Patreona, o čemu smo razgovarali, probaću da stavim što više linkova u opis videa. I naravno, ukoliko vas zanima samo audio, tu smo na svim digitalnim platformama, sem Deezera i Spotify-a, ostaviću linkove takođe u opisu videa da možete da nas slušate, ne samo da nas gledate. Hvala puno svima, to je to, stigli smo do kraja. Hvala ti, Galebe, živio. Ljubi, brat. Uprijed, brat. Ajde, brate. Hmm.